Tarantula je baš onako najjednostavnija. Bagira nam je na plaćenom odsustvu, sa nama je danas Sneki. Vlasnici Agame govore kako se odazivaju na ime, da ovo, da ono. Pazi ovo, zmija ujela voditelja njuškasta. Češće se preslači i brže raste, ali onda samim tim kraće živi. Burmanski pitoni i sve zmije koje rastu teorijski preko 3 metra su strogo zabranjene za čuvanje. Gde su se Srbi čega dosetili? Znaš da u Parizu ima brdo pacova. Se oni rađaju bukvalno od 5 mm rasponog. Koje su ono škorpije po Beogradu što su ih nalazili po centru ili na Kalemegdanu i ostalo, one crne? Zeleni pitoni, to je ljudima poznato, sigurno su gledali. To su ti što se okače pa vise, oni što su onako lepih boja, zelenih sa pikselima, onim žutim, crvenim, onim. Neka odrasla Agama, poput ove, bi mogla da ne jede sigurno i 15-20 dana. Ali zato imaju te iritirajuće dlačice. Ona će čas posle njega da napadne i da udavi i da pojede. Kad ste čuli da je neko pomilovao psa, dobrog psa koji je mlatio repom, uvijek se čuo agresivan pas napao, ujeo dete. Kornjače bi svrstao u neki rang sa gušterima. Oni su jako krhki. I ako se udari, on bukvalno napukne mu taj njegov egzoskelet. Kao što vidiš, ja bi teo, ali vidiš da nam je studio danas prazan. Tako da, između ostalog, zato što su svi pobegli kad su čuli da si danas gosti, da će biti zmije i pauci. Ne bi smelo da se stavlja mala zmija u ogroman terarijum već za odraslu, jer se neće osjećati sigurno. Interesantna stvar za recimo Agame je da one ne piju vodu ovu stajaću. Bacili smo miša i miš je uspeo da ujede zmiju. Mora bude čipovana s tim mikročipom i da dobiješ žuti papir, što bi mi rekli. Generalno, uopšte u teroristici onda nemaš problem kad ideš na godišnji odmor, kao što imaš sa akvaristikom. Dobar dan i dobrodošli u Njuškast. Moje ime je Nenad, a vaš domaćin Njuškasta danas nije Bagira. Bagira nam je na plaćenom odsustvu, sa nama je danas Sneki. I Sneki će nam biti domaćin. A kao gost, tu nam je momčilo iz NS Egzotika. Momo, dobro mi došao. Pozdrav, bolje vas našao. Jesi mi dobar, Momo? Jesam, da, naravno. Trudimo se. Da, vidi ovako, sad čeka, je li ovo taj strah od zmija? Nema straha, nema. To jest ima straha kod nekih ljudi, ali je neosnovan. Znaš kako, ja sam kad smo organizovali snimanje i kad smo se pripremali uopšte sa marketingom, nekako očekivao sam da kad mi budeš dao zmiju da će me ujesti sigurno i da će odmah naslov da ide neverovatno, pazi ovo, zmija ujela voditelja njuškastana. Ne, taman posla. Kao što se da primetiti, zmije su uglavnom, naravno ove iz uzgoja, izuzetno pitome i ne bi mi ni dozvolili da neko rukuje sa zmijom ko bi mogao biti ugrožen u bilo kakvom smislu i u bilo kom momentu. I one su uglavnom izuzetno mirne zato što su naviknute na uzimanje u ruke, imaju kontakta sa ljudima, što bi rekli neki da su socijalizovane. Donekle da na taj, da kažem, to hendlovanje što ljudi stalno googlaju i gledaju da li je dobra za hendlovanje, nije životinja, to je naravno, eto, to je primer loptasti piton, on je i po prirodi mirna zmija. Naravno, kad se tek izlegnu i dok su mlade, da kažem u prvih, recimo, 3-4 meseca života, svaka zmija i svaka životinja je plašljiva i, mislim, reaguje na sve pokrete i može se desiti, naravno, da u strahu tom i nekom, da kažem, neznanju, nesigurnosti vas ponekad i ujede, ali najčešće se ujedi dešavaju kada se životinja uzima u ruke, to jest kad se vadi iz terarijuma, kutije gde se već drži. Retko kad će se desiti da vi kad je uzmete u ruke i ona vam ovako boravi u rukama i vidite da je ovako smirena i opuštena, nema teoretske šanse maltene ni 1% da vas ujede. Aha. Tako da nema razloga da se plašite i mislim da će pre da vas ujede neka druga životinja za koju ljudi ne bi mislili da bi ujela, tako da za zmije nema trika ovakve da vas ujedu. Ljudi, ajde udarite prvo like jedan, može i share i subscribe, zapratite NS Egzotik na društvenim mrežama, a uvek imamo pitanje neko, Momo, za početak, to je El Chapo i King Choice pitanje, jesi imao ljubimca kad si bio mali? Dobro pitanje, da. Najčešće me sad pitaju da li imate sada nekog ljubimca i koji vam je omiljeni i da li imam u kući životinju, neku guštera, zmiju, nešto od ovih egzotičnih naših sa kojima baratamo i radimo, ali trenutno nemam, to jest
firma nam je maltene u dvorištu, tako da nemam ni potrebe da imam u kući životinju, a i nemam trenutno ni prostora, a kažem, non stop sam i više i provodim vremena u odgajivačnici, tako da ljubimca nemam. Kao klinac sam imao naravno razne ljubimce. Šta ti je bio prvi, ali možda se sjetiš? Prvi ljubimac, kao i uvek, mislim, kod većine dece je pas bio. Tako da, ali u stanu smo ga kratko držali, pa smo odneli kod dede u selo, u dvorište, a ovako od ovih redovnih ljubimaca smo naravno sve i svašta imali i pošto smo puno pecali kao klinci sa tatom, onda smo svašta i donosili i naravno i od puževa, insekata, kornjača koje slučajno upecamo da pokažemo mami pa da vratimo posle nazad u prirodu preko pasa, mačaka, ribica i svega. I onda prvi egzotični ljubimac je bio gušter, kog smo doneli iz Pariza. Mama i ja smo išli na ekskurziju i tamo mi je drugar s kojim sam putovao, vršnjak, to je bilo pre pa 29, nepunih 30 godina i u 4. razredu i tada sam, kažem, svog prvog guštera uzeo u Parizu na njegov nagovor i priču da tamo to može da se nađe svuda, da na svakom ćošku imaju pet shopovi s gušterima, što i nije bilo netačno. Tako smo ih lako i našli, nismo imali pojma naravno ni šta kupujemo, ni šta nam, da ne kažem, uvaljuju i ostalo, međutim, taj gušter je bio vrsta Eumeces schneideri ili Schneiderov skink, koji se kasnije, ponovo sam imao susret sa njim po nekim evropskim sajmovima kad smo išli i gledali, obilazili, pošto se oni izgleda redovno uvoze u te evropske zemlje iz svojih staništa i on je kod nas živeo punih 10 godina, iako tada nije postojao ni internet, ni nikakva literatura specijalna da bi mi nešto više znali o njima. Snalazili smo se, lovili smo skakavce bukvalno na livadi za zgrade, tako smo ga hranili i nalazili smo i po nekog brašnastog crva u ponudi po nekim pet shopovima tada i onda smo vremenom to i čuvali kući pa se razmnožili ti brašnasti crvi pa smo onda s tim hranili i tako je to sve počelo, kažem, sigurno ima već pa skoro 30 godina. Da, znači tebi bukvalno ono kao hobi je krenulo i onda je preraslo u ovo što si sada. Pa upravo tako, da. U startu je to bilo u sobi, dok nije mama i ostali ukućani, dok nisu se izjasnili da mora to da leti napolje ili ja ili oni. I naravno pitanja neizostavna, šta će ti, imaš jednog guštera, šta će ti sad još jedan, šta si uhvatio pauka, koji će ti pauk, koji će ti ovo, koji će ti ono. I naravno to ne možeš ti kao klinac i 10-godišnjak ili 15-godišnjak da objašnjavaš roditeljima koji to naravno ne shvataju. Mada tada nisam imao nikakvu, da kažem, podršku ni od prijatelja, drugara i svih ostalih u okolini, zato što je to bilo jako čudno svima. I svi su mislili, gleda ovog čudaka i to, međutim, mene to uopšte nije tangiralo, tako da jednostavno se nisam obazirao, dok u jednom momentu, kažem, nije već bila popunjena dosta soba i svaki ćošak pretvoren u neki terarijum nešto, onda sam već krenuo da tražim neki prostor da iznajmim, tu sam tek onda imao pravih problema, zato što listajući oglasnik, niko živ nije hteo da izda prostor za čuvanje takvih životinja. Egzotičnih vrsta. Tako je, jer ja sam tada, sećam se dobro, to ima i tome sigurno 20 godina, možda i više, ja sam namerno govorio, držao bi neke crviće, cvrčka, bubicu, nekako aludirajući na onog cvrčka što svira violinu, pa kao ljudima će to biti možda, tako je, neće biti strašno na prvi pogled, jer ako bi spomenuo gušter, zmija, pauk, veliki škorpio, to bi se sigurno ljudi prenerazili i odmah prekinuli razgovor. Međutim, svi su odbijali, bukvalno svaki oglas i iz očaja se sećam, vidim na drugoj strani oglas izdaje se prostor za odlaganje nameštaja. Tako je glasio oglas, sećam se kao da ga sad gledam i bukvalno sam bio u fazonu, šta me košta pozovemo, samo da mi kaže koji ovi ostali ne može i to je to, ili neću da izdam ili nešto. Ja sam pozvao, javio se duboki, čudan glas i kažem onako već iz oča, držao bi paukove, guštere, to, kaže on, može. Ma, reko, nije me sigurno čuo. Ja ponovim još jedno drugo,
Može, može. Čuo sam ti prvi put, na. Rekao, nemoguće čoveče, da i pogledam gde se nalazi, ono sam centar, Dunavska ulica. Rekao, mogu ja sad da dođem da pogledam to? Kaže, može, naravno. Ja pogledam, a napolju, sećam se, ono, -15, sneg 20 cm, nema nikog. Mrak već u 3 sata, popodne ja klinac i ja polako za centar tamo. I tad sam iznajmio prvu, upoznao se s tim čovekom, iznajmio prvu sobicu, to je nekoj staroj kući i tako je sve krenulo, da kažem, taj samostalni deo, da sam se odvojio, izbacio sve iz sobe, da su svi ukućani bili zadovoljni i tako je sve krenulo. A reci mi, ili ima nešto, mislim, ok, rekao si za Pariz i to, koji je trenutak bio da si ti zainteresuješ uopšte za takvu vrstu? Mislim, generalno za gmizavce, za guštere, za... Pa u suštini sve životinje su me privlačile, sve smo ih voleli, kao klinci hvatali, baratali, boravili u prirodi, spašavali životinje, ptice što ispadnu iz gnezda i svašta nešto. A ovo je bio kao neki moment, možda baš taj na tom putu kad sam s tim drugarom pričao o tome svemu, zainteresovalo me jednostavno da čuvam nešto što nisam do tada. Držali smo razne glodare, ribice, ptice i sve to. I kao ajde da probamo i s ovim, što da ne. Ako naravno dozvole, sva sreća, mama je tad dozvolila i onda smo to poneli sa sobom. I od tada sam se zaljubio u njih u smislu da, ne znam sad, mislim da me tu nekako najviše privuklo to što oni nisu toliko zahtevni, a pogotovo, da kažem, prostorno, površinski, ne zahtevaju velike neke kaveze, ne zahtevaju nikakva izvođenja, šetanja, nemaju nikakve specijalne bolesti i sve to, ne čuju se, ne osete se ako se održavaju. Mnogo je zahtevnije čuvati i psa nego bukvalno 20 reptila i mačku i bilo šta od tih ljubimaca, čak i najobičniji hrčak ili glodar, mnogo više ima obaveza oko čišćenja, čuje se, oseti se, ima i bolesti, i kratko žive, znači sve to nekako, mislim da me nekako okrenulo ovome i pogotovo to što nije, kažem, zahtjelo puno prostora, a kad se tako u nešto uživiš, onda gledaš bukvalno gde bi šta mogao da smestiš, da imaš što više tih životinjica. I to je ubrzo, posle 2-3 godine, sam već ja imao i bebe, gekona i paukove smo tad razmnožavali i svašta nešto. I onda je to naravno još dodatno produbilo tu pasiju i tako je to sve nastavljeno i to je to. Da, rekao si za prvog guštera, znači iz Pariza je donet. Tad nije, mislim, tad si mogu da doneseš preko granice bez problema. Pa tad su nam kao, mislim, naravno to je prošlo kako je prošlo, bukvalno ne znajući mi ko klinci, vozač kaže može, stavite to kod sebe, kao i, mislim, niko nije pitao i on je tako stigao. Naravno, kasnije je to očigledno, mislim, donešani su razni neki zakoni, nešto, kod nas je tu i bilo par nekih uvoza ranije, tih nekih gmizavaca i egzotičnih životinja, ali mi uglavnom 99% svega sami razmnožavamo i nudimo te mladunce koji su izleženi kod nas. Jasno. Da, tako da, mislim, ne podržavamo ni u kakvom kontekstu uzimanja iz prirode. Dešava nam se da se često ljudi jave, kontaktiraju nas, nebitno sada na nekim mrežama, profilima našim ili ovako, telefonski, da su nešto našli, ulovili, doneli sa puta ovako, onako, kako da ga čuvaju. U tim svim slučajima, naravno, ako su naše neke vrste koje žive ovde na našem podneblju, mi odmah savjetujemo da se one vrate gde su nađeni. To naravno ako nisu nešto povređene ili imaju neki problem, pa dok to ne saniraju, onda da ih dotle sačuvaju pa da ih puste, ali u suštini je ljudima interesantno da oni onda to zadrže, ali je problem što naravno sve uhvaćeno u divljini neće tek tako da se prilagodi na život u nekoj tegli, terarijumčiću, nečemu gde bi ga oni držali. Tako da mi uvek njih savjetujemo da to vrate. Da, jasno. Jedno je držati životinje kao akvaristika, kao teraristika, gde je to stvarno iz uzgoja i ti čuvaš u kući, ali sasvim drugo je nešto uništavati prirodu i uzimati iz prirode. Mislim, to svakako ne podržavamo. Ali ajde pre toga, za neko ko prvi put gleda, svi znamo za taj strah čuveni od zmija i ostalo.
koji je način da se neko oslobodi. Evo, prolazili smo dok smo dolazili do ovog studija, žena je stajala pored i sklupčala se cela, nije tela da gleda kad smo prošli pored nje. Ali šta je tvoj savjet neki? Pa nekako za sve ove godine smo uvideli da se ljudi najviše plaše zmija. Iako bih ja pre rekao da će da se plaše recimo velikog dlakavog pauka koji može da se penje po zidu, po plastici, staklu, svuda da kažem, ili neke životinjice da kažem, kao poput tarantule, škorpija ili nečega. Međutim, izgleda da najviše se boje zmija, ne znam zašto, ali mislim da je zato što imaju neki usađeni strah koji su stečeni, jer ih možda upozoravaju babe, dede, neki rođaci, neko ko nije naravno isto upoznat sa pravim karakterima tih životinja i to. I recimo kada dođu klinci neki, mlađa neka dečica, do nekog uzrasta od 10 godina, retko ko se boji bilo čega od toga i svi hoće odmah kao i psa, mačku, malu, hoće da ih uzmu. I mi im onda polako damo zmiju nešto i tu nema nikakvih problema. I naravno, prepreka mogu biti roditelji ako ih nešto bez veze plaše i da kažem bez razloga ili imaju oni neku traumu iz detinjstva ili nešto. Imali smo više ljudi koji recimo dođu kod nas kad se ulazi u odgajivačnicu u tom, da kažem, hodniku, levo je recimo prostorija s pitonima i tu su vrata, uvek su otvorena i vide se oni tamo i često se desi, ljudi uđu i nešto hoće da uzmu, pričaju, samo bace pogled, vide da su zmije, dešavalo se maltene da kroz vrata izlete, udare u zatvorena vrata i to. Ima ljudi koji imaju užasne neke fobije i strahove od tih životinja, ima recimo i drugih koji dođu kažu ja, nemate valjda ovde paukove, kao jako se bojim paukove. Reku, nemamo, gore su pauci na spratu, aha, dobro je, ja se užasno plašim i tako. I ima tih, kažem, slučajeva, mislim da su najozloglašenije zmije, a to nešto, verujem da je zbog tih verovanja i kod čega od ranije, da je zmija neprijatelj. To i često ljudi, recimo, zateknu nekog od nas kako, recimo, čisti zmije ili nešto i vidi zmiju ili u ruci nešto, oni se bukvalno šokiraju, ili smemo pipnemo, smete, i oni misle da su one ljigave, da su hladne, da hoće da ujedu, i onda kad pipnu, bukvalno ne mogu da veruju da to nije tako, pa reko, onaj isti osjećaj kao da mazite kaiš i torbu i novčanik i cipele koje se prave, od kože, ali bukvalno su te zmije čistije od većine ljudi, a ne, uopšte nisu prljave i ljigave kao što ljudi misle. Da, one su uva skroz. Ma kakvi, pa to, ova koju ja držim u ruci je u preslačenju, zato su ovako blede, mutne oči, ona ovako nekako bledunjasta matirana. Inače su one cakle, sve lepo su, čiste su i nisu uopšte nikad ljigave. A to da li su hladne ili tople, zavisi gde je boravila, pošto je pa i dalje tada neposredno bila na grejaču ili nije, koji god izvor teplote, zato što su oni hladnokrvni organizmi. Jasno. Pa kažeš o strahu, svi strahovi ti su, nijedan nije urođen, znači sve su to stečeni. I pričao sam, ne znam sa kojim gostom, našao sam na YouTube-u klip gde su pobacali jedno 5, 6, 7 zmija po podu i bili su klinci dole tipa godinu, 2 dana. Ne znam si gledao? Jesam, da. Ono je vuku za rep, stavlja oko vrata i ozvučili su roditelje i roditelji komentarišu. U stvari, to je to što tebe okolina te u stvari napravi od tebe da se plašiš nečega što nema potrebe. Bez ikakvog razloga, kažem i osnova, se plaše bez veze, zmija i toga. Svakako moraju životinje da se razumeju. Razumeju u smislu da nije isto ako ti nađeš na zmiju sada u šetnji šumom, livadom, nekom prirodom i kad naravno imaš ovu zmiju koja je odrasla u terarijumu, kao što si malo pre rekao, tu i rođena, izležena u inkubatoru i sve to. Oni su već naviknuti i na tu okolinu i sredinu i da viđaju ljude i da ih ljudi dodiruju i određen način hranjenja u prirodi zmija. Ko zna kada ona uspe da jede, da se nahrani, da nešto ulovi. A ovde ljudi dolaze koji kad uzmu zmiju, recimo da čuvaju i kad se hrani. Ti kažeš 7 do 10 dana dok je mlađa, ovo je u redu. Znači ljudi koji hrane recimo svakog utorka zmiju. Znači nema šanse, on mora utorak da je nahrani i to ti je. Naravno da to nije ni nužno, a ni ispravno,
To sad ima, to je neka druga tema, kad se one hrane i ljudi već, kad je čuvaju malo duže, već shvataju po ponašanju kad se ona počne kretati više i sve to da je ona gladna i onda je nahrani. Da, znači prvo da razumemo uopšte prirodu kao takvu, drugo da se ne plašimo i treće ti kad uzmeš malo zmijac i odonesi ovde, ono, bukvalno kao glista izgleda ovako, ako odrasteš sa njom, sigurno se neće plašiti i generalno nema potrebe. Tako je, kao što smo ono malo pre rekli, one se plaše svega dok su male, ali vremenom kako one rastu i kako vi ostvarujete neki kontakt s njima, one se vremenom naravno opuste i budu mnogo jednostavnije za uzimanje u ruke, budu opuštenije, ne Kao vide vas kao socijalizacija, lepo si pretnju. rekao, da. Tako je, da. I onda čak i neki agresivniji, da kažemo, primerci, koji možda nije s njima rađeno i to, posle nekog određenog vremena, da kažem, te socijalizacije, čačkanja, uzimanja i svega toga, i strpljenja, oni budu sasvim mirni. Tako da to nije problem ništa. Kao što ti rekao, kad smo otvorili Njuškast, u principu i mediji su ti koji su krivi, jel ti na TV-u bilo koji kanal da gledaš, ti samo vidiš kako je zmijela nekog napala, kako je neko nagazio i tu ću citirati Gagu Nikolića svoje vremeno kad kaže, kad ste čuli da je neko pomilovao psa, dobrog psa koji je mlatio repom, uvijek se čuo agresivan pas napao, ujeo dete od 14 godina, dešava se, ne kažem, ali su mnogo bolji naslovi, tako da ja sam iskreno razočaran zašto sam mislio da će moj naslov ovog Njuškasta biti to. Zmija ujela voditelja Njuškasta, pogledajte foto plus video, ali šalim se naravno. Sreće, da. Da, šalim se naravno, ali eto i mogu da kažem da se ja plašio iz eto, totalno iracionalni strah, da se plašio zmija i onda se okreneš ka tome, uzmeš zmiju i kažeš da im šta je najveći problem. Evo ti. Pa ne. Pogotovo to najbolji dokaz, kažem, i jesu ta deca, kao i što kažeš na tom klipu da smo gledali u suštini, kažem, ako su one, da nisu neke divlje, donešene neke iz prirode, da nisu neke zapostavljene, možeš ti da uzmeš kao ljubimca i da je nikad ne izvadiš iz terarijuma, ne pomaziš, držiš u nekom ćumezu, ne hraniš redovno ono, takve zmije su naravno istresirane, istrumirane i ona je sigurno da može da ujede i da se neće ponašati kao ove. Ali čim se to čuva kako treba, tu nema mesta za strah nikakav. To nam je isto kao i sa psima, kao i sa mačkama generalno. Sa svim životinjama. Ako ostaneš psa u kavezu ceo život i onda hoćeš da ga maziš ili mu priđe neko normalno, da nećeš moći. No. Tako je. Tako da čuvajte ljudi prirodu i to je to. Eto, ponavljamo i kroz ovaj Njuškast. Pričali smo i sa Banetom iz javnog akvarijuma gore i on je čovjek prirodnjak i to je to. Ljudi sretnu, prvo nemojte ih dirati uopšte u prirodi, znači kao što nas niko ne dira, tako nemojte ih dirati uopšte. A druga stvar je, ako naiđeš na nju, prođi samo, nećete dirati i to je to. Nema greške. A recimo, vi sad imate i veliku proizvodnju i distribuciju po velikim pet shopovima ovdje i u Beogradu i u Novom Sadu i generalno po Srbiji. Pa da, mislim, mi smo već nekih, mislim da je 14. godina da je registrovana firma NS Exotics i da se bavi uzgojom i prodajom i životinja i naravno propratne opreme, izrađujemo terarijume i uvozimo razne te neke dodatke, rasvete, svašta nešto, grejače i ostalu opremu za teraristiku, tako da snabdevamo, naravno imamo i veleprodaju i maloprodaju, Novi Sad i Beograd, tako da snabdevamo generalno sve te pet shopove koji imaju želju da drže nešto od tog našeg asortimana u ponudi i tu smo uvek da izađemo u susret i kažem i opremamo neke pet shopove i šta god treba možemo da uradimo i gledamo da to malo popularizujemo, da se to malo proširi. Sad je to da kažem poslednjih, recimo 10 godina je to u nekom blagom usponu i što zbog dostupnosti interneta i svega i raznih tih platformi gde ljudi svašta nešto gledaju pa mogu da vide, jer je to naravno ta teraristika i sve vezano za ove egzotične životinje mnogo razvijenije u nekim drugim zemljama sveta. Kao i sve ostalo. Da, i onda ne mogu reći da mi pratimo neke trendove, ali jednostavno se to malo pokreće sa te neke mrtve tačke, još uvek smo mi jako malo tržište i nerazvijeno u svakom pogledu, pogotovo za tu teraristiku. Akvaristika mi deluje da se malo
ponovo povratila jer je nekad bila ozbiljno jaka da kažem i u Jugoslaviji i u Srbiji posle, pa onda tako ima tih nekih talasa, tako bar meni deluje i onda se desi da ima neka količina ljudi koji su ozbiljni entuzijasti, hobisti, hoće svašta nešto da čuvaju od životinja, a onda njih kad to recimo drži 10 godina, tim se bave, učestvuju u svemu tome i onda se odjednom neki životni putevi promene i oni jednostavno to batale. Onda se pojavljuju neki novi klinci, što bi rekli, pa onda oni nešto gaje, pa često je to kao i sa svim tim životinjama, ljudi to gledaju, sad imam, ne znam, sad ću da kupim agamu na oglasu muška 100 evra, ženska 100 evra i nešto sklepam terarijum, razmnožim, pa ću prodajem male za 50 evra recimo ili ne znam nija koje cene, da, i onda tu ima dosta tih nekih koji se pojave pa nešto uzio, pa hoće da gaje, pa misle da je to ne znam kakav posao, ali takvi svi su brzo i nestali sa scene te teroristike, zato što su videli da i kad ih razmnožiš nije to samo to, treba to sve hraniti, treba obezbediti lampe, prostor, ovako, onako. Ako se desi da se nešto razboli, da se nešto ne spari, da ovo, da ono, nije to sve tako crno na belo. Tako da kao i sa svim živim bićima, to je posao koji iziskuje mnogo truda i odricanja i svega i ti si, da ne kažem, rob toga i non stop moraš biti prisutan da bi to moglo da funkcioniše kako treba. Jer iako su to sve nezahtevne vrste životinja, ti svakako moraš naravno da obavljaš neke stvari oko njih i neke radnje, da ne kažem svakodnevno, pogotovo ako imaš više njih, uvek neko i nešto treba. Tako da, kao i sva živa bića, moraju da se paze i neguju. Pa tako je, ajde, mislim, vi ste krenuli to je, Novi Sad je bila prva radnja, odnosno prva odgajivačnica, sad imate i u Beogradu. Da. Od kad imate već? Pa u Beogradu mislim da ima možda neke, pa možda i 3 godine i to nam je, da kažem, druga odgajivačnica Manja koja ima i maloprodajni deo i nalazi se na Belim vodama i uglavnom, kažem, to smo osposobili da bi mogli i Beograđani da se snabdevaju sa tim našim asortimanom i životinjicama i da bi mogli da vide negde to i da se malo edukuju kod kolege i tako i vidjet ćemo, svašta imamo nešto u planu, ali polako to ćemo tek da vidimo šta ćemo, kako ćemo. Dobro, mislim, hvala ti puno. Kažem ti ono što si rekao da je u poslednjih 10 godina malo poraslo interesovanje i za ovakvim vrstama, što je super, ali eto i njuškast je deo gde dovodimo ljude da pričaju o tome i da publici predstavimo da to ništa nije strašno. U stvari bilo koju vrstu, nevezano za zmije ili za bilo šta. Tako da hvala ti još jednom na vremenu. Nema na čemu. I ovo je danas zamišljeno stvarno da napravimo, ja to kažem, mala škola teroristike. Znači imali smo malu školu akvaristike, sad bi napravio jednu malu školu teroristike za nekog ko bi hteo, za nekog ko se plaši možda, da prođemo i vrstu po vrstu i da vidimo šta im je potrebno sve, ali pre svega toga šta je generalno teroristika i čime se bavi ono? Pa to je jednostavno, mislim, kao što akvaristika za akvarijume i za vodeni svet, teroristika je za taj neki kopneni. Sad se to dosta negde i prepliče u smislu da recimo sad su najpopularniji, bar na nekom da kažem globalnom svetskom nivou, ti bioaktivni terarijumi, vivarijumi, palundarijumi, kako ko nazove. To su one varijante terarijuma koji imaju i vodeni deo i onda u njemu može naravno da bude i neki živi vodeni svet, neke ribice, krabice, pužići, šta god, kozice i to, a na kopnenom delu koji je dosta lepo pobiljen, ima biljaka, pošumljen što bi rekli, tu imamo neke druge životinjice na kopnu. Tako neka celina je trenutno nešto što je najpopularnije. To često ljudi rade recimo i sa terarijuma koji nemaju vodu, pa prave bioaktivne terarijume. To je ta varijanta gde imate i neke čistače tog otpada i truleži, to su ti neki mokrice, izopodi, to ima raznih vrsta, ima tih springtailsa, to su oni skokuni, onaj sitni organizmi koji isto razlažu buđi, izmeti i svašta nešto i oni svi zahtevaju višu vlagu i vole tako neki, taj da kažem, šumski ili jungle ambijent, da, gde mogu da se skrivaju, gde ima i trulog lišća, razni substrati, zemljani, kora, drveta, biljke prirodne i naravno neka odgovarajuća rasveta i vlaga
koja svima njima treba i to je trenutno, mislim da je to neki, ajde da kažemo, vrhunac i te teraristike i vivaristike ili kako god bi je nazvali, ti vivarijumi, tako da to polako i kod nas dolazi. Često se sad ljudi odlučuju da nešto eksperimentišu, da ubacuju biljke, žive i sve to. I to mi je drago zato što je to, ajde da kažemo, jedan korak, jedan stepenik iznad u odnosu na onu klasičnu priču gde su se nekad držale životinje gde god se stigne. I sećam se ja i pre, to sigurno 10, 5, možda i 15 godina, kad bi neko zvao da se raspita za nekog guštera i neke njegove potrebe i neke uslove za čuvanje, čim bi trebao da se ima recimo lampa rasveta, ta UVB ili nešto, ljudi bi odbijali bukvalno čuvanje životinje kao da ne znam šta treba da odvoje, gde ona sada košta recimo 2000 dinara, menja se jednom na 9 meseci. Mislim, pa to je kao za akvaristiku, da. Mislim, ti moraš da imaš posebnu lampu, ali... Tako je, ali hoću da kažem, nije to sad nikakav specijalan trošak i izdatak da bi te odbilo da čuva životinju. Sad, naravno, može tu svašta, ima tu raznih nekih varijanti, može to da bude, ima ljudi koji vole da to naprave, da ne kažem megalomanski, da veliki su terarimi, naravno, onda su oni i skuplji i oprema i treba to sve popuniti, tako da... Da, ovo je baš dobra stvar, mislim, da nije samo akvaristika, nego napraviš miks i dobiješ i jedno i drugo jako lepo, jeste malo zahtevnije u smislu imaš dve već vrste ili 3, 4, zavisi šta gaješ tu, znači i sama teraristika je zahtevna i akvaristika je zahtevna, sama po sebi u stvari zahtevna, moraš da znaš šta radiš i ako hoćeš da čuvaš. Pa mora se znaju neke osnovne stvari, ali recimo u toj simbiozi tu jeste malo možda zahtevnije u smislu dok se ne nameste svi ti parametri, rasveta, vlaga, mora da se prati da li neka biljka to podnosi, ne podnosi, da li si je loše pozicionirao, da li si svetlo loše stavio, da li je isteklo zračenje, nije oslabilo, to jest i tako. Mislim, naravno i temperatura tu igra ključni faktor. Da. Tako je, da, naravno, ali mislim sve to može da se podesi i da se održava. Da, i onda si bukvalno dobio kutak prirode kao iz džungle. Da. Znači, imaš vodu, imaš prirodu. A reci mi, koje su najlakše vrste za čuvanje? Ja sad hoću da čuvam nešto iz najlakše? Najlakše, da. Pa rećemo i doćemo do najtežih. Pa jasno, da. Pa u suštini od svih tih, da kažem, životinja nekako su najjednostavniji za čuvanje. Pa rekao bih ti zglavkari kao što su tarantule i škorpije, ali tarantula je baš onako najjednostavnija. One ne mogu da uginu od gladi. Znači, bukvalno kad god bi se setili da je nahranite, možete i što je češće hranite, brže je metabolizam i brže raste. Češće se preslači i brže raste, ali onda samim tim kraće živi. Ako se stalno kljuka i hrani, ona jako brzo i prebrzo raste i onda kraće živi, jer oni bukvalno kada ispune određen broj tih preslačenja i to, oni su završili svoj životni ciklus i uginjavaju. A s druge strane, recimo, voda im je neophodna u smislu da bukvalno ako jednom nedeljno se prsne ili se obezbedi sipa neki čepić ili nešto, samo jednom nedeljno da ima da uzme vode, ona će biti sita što se tiče vode i namirena sigurno za 7 dana, ako nisu neki ekstremni uslovi da je izuzetno toplo ili hladno, pa da se sad ta voda da ispari ili u ovom drugom slučaju, ne daj Bože, nešto da se ohladi. Da. A temperatura im je odgovarajuća bukvalno od 18 do 28 stepeni, znači bukvalno bilo kakva sobna temperatura je okej. Naravno, čak tolerišu i niže i više temperature, ali na kraći vremenski period. Ukoliko je noću, recimo, hladnije kad je grejna sezona, pa neko kasnije ujutru krene da loži šta god greje, njima ništa neće biti, jedino što će naravno to kad je hladnije biti usporene i posle će se povratiti malo kasnije. Ne savetujemo da se tako čuvaju, naravno, ali nema potrebe ni za kakvim dodatnim svetlima, grejačima, kažem, hrana bukvalno oskudna može da bude i ponekad voda i to je to. I što se tiče prostora, paucima je dovoljno bukvalno samo da mogu da se okrenu, pomere i to, oni tu mogu da prežive, naravno ne savetujemo da se tako čuvaju, ali nisu zahtevni ni što se toga tiče i ne idu neki veliki terarium iza njih
i svako može da ih smesti, mogu stanu u svaki kutak stana i oni su recimo najjednostavniji za čuvanje. Da, već smo se dotakli pauka i već si rekao, ili ima nešto zajedničko za sve? Znači, što se tiče uslova za nešto bi izvukao onako, ok, rekao si UV lampa, šta nam treba kao osnov pre nego da odaberemo neku vrstu, recimo ja sad totalno sam neuk, šta mi treba prvo? Pa nema tu šta, najpre treba da se odluči šta želite. Imamo ljude koji se jave, mi bi da čuvamo nešto, šta bi, kaže, pa ne znamo. Pa mislim, da li biste pauka, škorpiju, zmija, gušter, pošto naravno i kod guštera imamo milion vrsta, postoji sad naravno, ne čuva se svaka u teraristici, u hobiju i to, u terarijumu, ali ima jako puno i vrsta guštera, i zmija, i paukova, tek ima na hiljade. Ajde, preskočio sam da možda pitanje, koje su sve vrste u stvari koje se čuvaju? Možda je tako bolje da uputimo prvo. Pa u suštini može svašta nešto se čuva, ali recimo da su neke od najpopularnijih, kod tarantula ne bih sad izdvajao baš vrste ko vrste. Ne, mislim generalno u teraristici šta se čuva? Pa gušteri, zmije, paukovi, škorpije, postoji one milipede, to su one, ima ih raznih veličina, ali gigantske, one stonoge, bezopasne što se hrane suvim lišćem, trulež i to, nekim biljkama. Imamo naravno zmije, smo rekli, tu ima raznih vrsta i škorpije, jedino te crne heterometrus, one su, da kažem, bezopasne i dozvoljene, to su one kao da džinovske, one crne. I u suštini drže ljudi razne vrste insekata kao ljubimce, onaj list, buba, stik insekti, tako, paličnjaci, grančice. Čak se drže i neke razne vrste, što bi mi rekli, buba švaba, žohara, koje nisu kao ove standardne koje se razmnožavaju u kućnim uslovima, nego jednostavno su neke egzotične vrste ukrasne, pa se isto može napraviti neki terarijumčić, pa tu da se drže isto i te izopode mokrice, to ima isto brdo vrsta i njih ljudi čuvaju, razmnožavaju. To je neka vrsta hobija gde držiš i razmnožavaš to, razmenjuješ možda vrste s nekim drugim uzgajivačima i kažem, to su neke osnovne, recimo, često nam se sad u poslednje vreme javljaju, to nije teraristika, ali je vezano za teraristiku, ljudi koji žele da čuvaju pacove kao ljubimce, koji nama dođu kao hrana za zmije, ali ljudi uzimaju da ih čuvaju kao kućne ljubimce zato što su vrlo inteligentni i mogu navodno da nauče čak i više trikova od psa. Znaš priču za Pariz, malo pre si rekao, ja sam 2 godine živeo tamo, gde su se Srbi čega dosetili. Znaš da u Parizu ima brdo pacova i kogod da ide, imaš po parkovima, uvijek možeš da snimiš. I onda je bilo za svakog ubijenog pacova, koga doneseš u prefekturu tamo, dobiješ, slagaću te 10, 20, 50 evra na... Pa su i Srbin se doseti i krenuli su da gaje dok i nisu otkrili. I tako da su nosili svaki dan pacove. Tako da naša domišljatost je naširoko poznata. Pa dobro, da. Dobro, rekao si, znači prvo da beremo vrstu. Ajde, krenuli smo, Najbitnije je zato što, mislim, ne znamo mi sad šta biste vi voleli. Opet, s druge strane, kad je neko novo u teraristici i u celom tom hobiju, uglavnom želi da ima neki kontakt sa životinjom i retko ko bi uzeo neku životinju koju neće videti, koja se možda skriva puno, koja nema nekog kontakta fizičkog i to. Neku interakciju, nešto. Tako i onda odmah mi pitamo da li je za dete, da li je za vas, za ovog, za ono. Zato što recimo podrazumeva se da bi deca to da uzimaju u ruke, da barataju malo s tim, da imaju neku interakciju, kao što kažeš. I onda najčešći izbor, ako recimo je gušter u pitanju i najpreporučenije ta bradata gama, da, tu je u kutiji. I iznad recimo, one su izuzetno pitome, nisu preterano male rastom, ne otpuštaju rep i to, ukoliko se loše rukuje sa njom i jednostavno je isto bitno što su dnevna vrsta guštera i onda su aktivni danju. Znači, dok rade lampe, UV svetlo i sjelica za grejanje, one su budne, aktivne, jedu, kreću se po terarijumu, vadite ih iz terarijume. To kad padne njima noć, to jest ugasite svetlo, one se negde nameštaju i spremaju se, spavaju do ujutru.
Da, to smo čuli isto, da ljudi uzmu neku vrstu, misleći da je ona aktivna nešto, ona spava danju, a ordinira noću i onda kao problem naš, spava mi ceo dan. Pa recimo razne vrste gekona, recimo, počevši od leopard gekona i tih crested gekona i svih tih nekih gekona koji su kod nas popularni, oni su svi noćne vrste guštera i oni su mahom aktivni noću, najaktivniji. Danju može, naravno, povremeno da se izvadi da se nahrani, da ovo, da ono, ali generalno su aktivni noću. Noćna životinja. Da. Sad, ako ljudi za gamu, naravno, kad se neko javi sa nekim pitanjem, nedoumicom, šta bi da izaberu i to, mi ih prvo uputimo u te neke uslove, osnovne, i obavezno im naglasimo da za gamu mora veći terarijum. Jasno, ali ajde, vratio bi se samo na, pošto si krenuo od pauka, znači prvi si izabrao, prvo si krenuo njih. I recimo da hoćemo, šta nam treba za tarantulu? Pa za tarantulu ništa specijalno vam ne treba. U suštini kad se uzima pauk, on se dobije u odgovarajućoj kutici, toj plastičnoj, kad su manji pauci u pitanju, pošto se oni rađaju bukvalno od 5 mm raspon nogu ili santimetra pa nadalje. Kad se uzima taj manji, oni i moraju da se čuvaju u manjem prostoru. Znači, ne možete da ubacite malog pauka od par santimetara u terarijum za odraslog, zato što neće se ni snaći, jer neće moći normalno da funkcioniše u njemu, bit će samo u nekom ćošku i bukvalno nekad se desi kad ljudi ne razmišljaju da im izađe kroz neki otvor ili nešto. Kad je mali, a stave ga u veći prostor, tako da bukvalno može ta neka plastična kutija, naravno dole taj treset, eventualno neka kora drveta ili nešto gde će se sakriva. Kad su mali pauci, ne mogu da, ako su manji od recimo 3 cm raspon nogu, ne može im se ni staviti posuda s vodom. Bi upao ceo u... Bukvalno da, onda se samo fajtalicom prska, naprska se jedan ćošak, da oni imaju i to ono što smo rekli, recimo jednom nedeljno, i kad se prosuši ponovo se prsne, da on ima par kapljica da može da popije tu vodu i da živi normalno. I kad je preslačenje, njima je potrebna vlaga, tako da taman tim prskanjem održavamo neki nivo vlažnosti da pauk kad treba se presvuče može, jer ako je previše suvo, on se zaglavi u tom procesu preslačenja i tako i ugine. I za njega si rekao da nam nisu potrebne UV lampe. Znači ništa, nikakve lampe, ništa, znači bukvalno sobni uslovi, pod uslovom da nije hladnije od 18 stepeni recimo u prostoru i da nije toplije od 28, mislim može naravno 30 stepeni ili neki stepen više povremeno, ono leti to kad su paklene vrućine. Insekti koji se sporadično daju, recimo, ajde da kažemo, u proseku jednom nedeljno, može čak i ređe, i to je to, povremeno prskanje i to je sve. Kasnije, kada pauk poraste, u zavisnosti od afiniteta, može neki malo veći terarijum, nešto da se to uredi, ne uredi, što se njega tiče, njemu je sve jedno. Oni instinktivno žive i sve, bukvalno ne mogu da vas prepoznaju, zapamte i bilo šta, pošto imaju ganglije, nemaju mozak. A na koliko ga prebacuješ? Koliko mora da poraste da ima raspon nogu da bi... Pa recimo da opet zavisi u koliki terarijum. Neko uzme pa prebaci pauka sa 3-4 cm u neki privremeni terarijum koji je recimo trećina onog što bi napravio za odraslog. To može, a opet zavisi malo i od vrste. Ako su kod paukova imamo tu neku podelu na te terestrijalne koji borave na tlu najčešće, one kopače koji se zakopavaju i arboralne koji se penju, koji žive kao na krošnjama inače i oni gledaju, njima morate obezbediti usprava, neki smeštaj i onda naravno neka grančica, listić, plastični nešto, da se oni tu naprave neku paučinu, neku tubu, tunel, nešto gde će da budu. Znači opet prvo da se raspitaju, normalno da ne možeš ti da uzmeš neko koji živi na granama i da mu staviš terarijum koji nije adekvatan. Pa može čak i da se to uradi, on će naravno što više uspe da napravi sebi neku bazu, nešto i preživeće on, neće ništa da mu se desi, ali naravno, kažem, to je osnovno, najosnovnije da ljudi odaberu da li želi pauka, zmiju, guštera, šta već želi, koju, da kažem, grupu životinje, šta bi želeo, pa onda se daju neki savjeti, onda se dalje priča da li hoće. Recimo ima nekih koji su jako lepi i obojani i šareni, recimo pauci, ali su recimo kopači. I onda on kad iskopa, naravno nije poenta da mu staviš 3 cm treseta da on ne može se zakopati. To se stavi dublje, on napravi svoj tunel i ti ga vidiš samo kad je gladan, vire recimo neke nogice, nešto, svaka vibracija, mrdanje, ubaciš hranu, on ćapi i povuče se dole
u svoj prostor i ti ne možeš, mislim, nema puno nekog gledanja i interakcije. Kažem, ja volim da kažem, recimo, pauci su nešto kao ribica na suvom, znači nema s njima diranja i to ne propagiramo nikako uzimanje u ruke i hendlovanje paukova, to će ljudi naći na netu, svašta ljudi rade, da, ali u suštini pauk, on nema predstavu gde se nalazi, dalje sad tebi na ruci, dalje na drvetu, na stolu, dalje na kamenu, dalje. I on bukvalno stoji pa stoji. I kad oseti neku vibraciju, nešto, to može biti neka promaja, nešto dune, neko zalupi vrata, nešto, on tada reaguje. I dešavalo se, meni se jednom davno desilo da je žena jedna otvorila kao da vidim pauka, tako u nekoj kutici, da li je bila neka promaja, nešto, neko strujanje vazduha, pauk se uplašio i bukvalno iskočio iz te posudice koju ona otvorila i kako je to bilo na visini, nezgodno je pao i pukao. Oni su jako krhki i ako se udari, on bukvalno pukne, napukne mu taj njegov egzoskelet i može da iscuri ta limfa. To bukvalno mu treba, ne znam, par kapljica toga da samo krene, to je gusto, onako gušće od krvi, da krene i on već može da ugine. Zato što oni rade po principu pritiska. I čim je negde pukao i to se oslobodilo, njemu se samo skupljaju noge i ne može više da funkcioniše. Zato se kad se recimo pare i to uvek imamo pri ruci lakove za nokte. Ako ženka pokuša da pojede muža, kad ti sprečiš, a ona ga bocne ili nešto, gricne negde, odmah se zamaže lakom, jer se on jako brzo suši, da ne stigne to da iscuri. I on bukvalno preživi. Da. A reci mi, ti pauci, mislim, su oni otrovni, kad kažeš ne smeš da hendluješ, šta ako te ujede pauk? Pa u suštini svaka tarantula i svaki pauk posjeduje neku vrstu otrova. Navodno su većina vrsta imaju nešto u rangu pčelinjeg otrova, ali to nije i po sastavu isto što i pčelinji otrov. To je dosta bitno znati u slučaju da nekog ujede, možda se desi da se javi neka alergijska reakcija, ako je neko alergičan koji na ubod pčele, komarca i bilo čega. I iz tog razloga, a i generalno, pošto to nikako zadovoljstvo ne pričinjava pauku da ga neko mazi, jer on to ne može ni da razazna, ni ko, ni šta mu radi, mi ne savjetujemo da se uzime u ruke. Jer, kažem, pre ćete vi njemu naneti neku štetu nego on vama i recimo čak i onim najotrovnijim i najagresivnijim. Vi ako postavite ruku, pipnete ga nekom pincetom, recimo od nazad i na ruku ga naterate, on će da bude na ruci i on nema pojma gde je. Neće on sad iz čista mira da vas ujede za ruku. Ali jednostavno ne bi trebalo da uopšte ga uzimate u ruke, jer kažem, ako se desi da bude neka vibracija, nešto, on možda padne i da se povredi. A i nepredvidivi su, ne možete znati gde će da se kreće, nije kao zmija, gušter ili neka druga životinja. Tako da nisu uglavnom za uzimanje, zato ja i kažem kao ribice, samo na suvom, zato što su za posmatranje. Jedino što nema puno dešavanja kod pauka. Može da se desi da se negde šćućuri u neki ćošak i da ne mrda 7 dana. Ili da se jednostavno zakopa kad treba da se presvlače. Onda recimo ne jedu uopšte. I što je veći pauk, to je taj period duži kada ne jede. I kad se presvuče, on je bukvalno providan maltene, bledunjav nikakav i tada ne sme ni pošto ni da se dira, ni da se hrani, jer ako ga gricne neki crvić, bubica, ako niste gledali pa ostalo u terarijumu, možda ga načne malo i on će da ugine. I bukvalno ne treba uopšte da se diraju, vade i to, nego samo se posmatra, ali jedino što ima kod njih dešavanje je to kad se hrani i kad se presvlači. Jer onda se okrene na leđa, menja kožu, tu svoju ostane kao maltene još jedan pauk. I dosta vrsta, kako rastu od rođenja do odrasle faze, često ima vrsta koje menjaju skroz izgled. Tako da je to sve lepo ispratiti i više su onako nekako bih rekao kolekcionarske životinje u smislu da lako možeš sad ti tu na polici da imaš 20 vrsta i jedinki, a da ništa specijalno vremena ti ne treba da ih održavaš.
Kao što vidiš, ja bi teo, ali vidiš da nam je studio danas prazan. Tako da, između ostalog, zato što su svi pobegli kad su čuli da si danas gost i da će biti zmije i pauci. Da. Tako da, nažalost, nećemo moći da držimo na poličici ni Bar ne tarantulu, ovde, ni zmiju. Da, bar ne ovde, ali dobro. To je znači najlakša vrsta i rekao si da može da se hrani, nije bitno, znači može i jednom dnevno, ali da je to da iskraćuje životni vek u stvari. Tako je, imali smo ljude koji recimo hrane non stop tako redovno, da kažem, jednom dnevno pauka i on čas posla bude velik, ali jako brzo i posle toga ugine. Dok smo imali, sećam se, nikad neću zaboraviti, jednog dečka, on je kupio davno neke paukove i čuvao ih je, prošlo je to i 10 godina i ko zna koliko. I da li se ženi dobio dete, ne znam ni ja šta, mora da se reši paukova, hoćeš ti da ih uzimaš nazad, ovako, onako. Ja se pitam, rekao, pa dobro, ajde, šta, kako, šta imaš? I sad on navede meni, rekao, ajde, donesi pa ćemo se dogovoriti. I on dolazi, pauci nisu ni odrasli. 10 godina prošlo, neki nisu uopšte maksimalne veličine. Hranio uopšte, no. Pa rekao, kako si ti hranio? Ko je po jednom u 2-3 meseca, kako kada? Znači, on ih je baš sporo hranio i zbog toga su još uvek bili manji i nisu ni blizu kraja svoje dobi, jer jednostavno sigurno ih je usporio maksimalno što se tiče rasta. Tako da sve to utiče, ali mi preporučujemo da se ne hrani baš češće od jednom bar nedeljno. Dobro, to nam je nešto najlakše. Recimo. Najlakše, da. Rame uz rame, tu je i škorpija ili tako neki zglavkar. Šta nam je potrebno za škorpiju, recimo? Sve ista priča, jedino što one ipak vole malo toplije i ne bi valjalo da se drže baš sad na 18-20 stepeni konstantno, možda nekad noću, ali danju da je toplije. I onda eventualno znači dodatak na ovo sve od tarantule, bukvalno folija grejač koji bi se stavio i to je to. Isto se hrane insektima, isto sporadično i ređe, vole vlagu, ova vrsta, ta šumska škorpija crna, taj heterometrus, ona se voli vlagu, tako da im se fajta često, to jest održava se jedan deo terarima ili posude da bude vlažan. Da, i s tim grejačem onda ima neke uslove kao ima, da. Pa mora da se greje i inače kod svih tih životinja, kad se greju i reptili i bilo šta, obavezno je uvek da ima taj neki temperaturni gradijent, znači da se greje jedan deo se ne greje, pa da oni biraju gde će da idu. To je obavezno, tako da i kod škorpije i bilo čega što se dogreva, zagreva, šta god, terarium prostor, nikako se ne stavlja taj podni grejač, recimo ispod celog dna, jer onda će svuda da bude toplo. Iako je pretoplo, ona ne može da se skloni. Jako dobru rečenicu je Bane rekao u njuškastu, kaže, ok, ako hoćete da čuvate nešto, hoćemo da mučimo životinje ili da se raspitamo kako i živi u prirodi. Ti donosiš jedan deo prirode u svoj stan, kuću, nije bitno, i tako da bi najbolje bilo da ti prilagodiš i da to bude kao u prirodi. Mogu one da prežive ko što i psi, mogu da prežive na lancu, a da li taj pas uživa ili mačka ili bilo šta. Tako da eto još jedan apel pre nego da uzmu bilo šta, da se raspitaju i da pročitaju. Da. Obavezno. Malo nas brine, brine, u poslednjih par godina kako je eksplodirao internet i mreže i sve živo i veštačka inteligencija i sve. I dalje ima ljudi koji recimo uopšte nikad nisu izguglali vrstu svog ljubimca i nešto. Znači imamo takve slučajeve i to se uvek zaprepastimo jer bukvalno nisu to sad neki ljudi koji imaju 60-70 godina pa da kašnje u toku s vremenom i inovacijama i ostalo, nego mlađi ljudi. I da on dođe recimo pri uzimanju bilo kog ljubimca, mi naravno sve ispričamo, ubalavimo se sve, naravno uslove, obavezno šta moraju da obrate pažnju, recimo za gamete, UV neonke da se menjaju. I onda se dolaze tako s vremena na vreme ljudi koji kažu, došao sam, izvolite, šta? Kaže, treba mi neonka. Za gamu, dobro. Crkla mi je ova stara. I čim čujemo crkla, pošto neonka ne crkava nikada, maltene, sigurno, treba da se menja recimo na 9 meseci po preporuci proizvođača, a i bar jednom godišnje zamene, čim je ona crkla. Znači da ona njemu verovatno radi 5-6 godina, da on nikad nije zamenio neonku. I što je najveći fazon,
a game su dosta tolerantne. Iako je on nju iznosio i na sunce, s njom izlazio napolju, letio, ona je upijala zrake i sve to. I naravno ta neonka mu je istrajala i bila u punoj, da kažem, snazi i zračenju, dok je agama se razvijala, tako da ne bude problem uglavnom, ali ljudi bukvalno za 5 godina nisu nikad ništa ni pitali ni izguglali. Što je neverovatno u 21. veku da ti nisi izguglao bradatu agamu, mislim, a čuvaš je 5 godina. Tako da nam se to dešava i to smo baš onako šokirani i stalno ono govorim ljudima, rekao, kako nisi nikad izguglao nešto, pitao, sad svi pitaju, ćaskaju sa chatom, sa ovim, sa onim, možeš da pitaš te najosnovnije stvari ili bar da je video negde na internetu, u nekoj grupi, na nekom klipu, svakako mogu to, nego da se ni ne sete da treba ni da menjaju, ni da pitaju, naravno, čim se nisu setili da menjaju. Tako da svega ima. I obično mi savjetujemo, što si ti malo pre rekao i Bane, da se prvo informišu, pa da onda odluče šta će, neće, kako će. I onda ima ljudi koji se jave, mi bi došli da vidimo, i to je skroz okej. Mi bi došli da vidimo da li je sin izrazio želju, recimo, za ljubimcem i ne znam ja šta, neki od tih vaših, što uzgajate dobro, mi ništa ne znamo. Odlično. Mi bi došli još bolje. Dođite, lepo sve popričamo, vidite, objasnimo, pa vi ako ste spremni na sve to i mislite možete da ispunite uslove, okej. Onda s naše strane zeleno svetlo, šta treba mi obezbedimo, vi i da čuvate kako treba. A drugo je kad ono dolaze pa impulsivno, ajde, hoću da imamo ovo, ono, imali smo i tih slučajeva. Dođe, kupi zmiju, to ju sećam se jednom, nevjerovatna priča. Zove čovek, mi bi zmiju ovo, ono, klinac hoće, žena i ja smo okej s tim, mi bi došli, ne znam, odakle su, dobro, ajde, doći ćemo, treba nam i teren, sve tu, tipa nedelja. Hajde kao ono ljudima da izađeš u susret, šta znam. Polomi smo se mi, oni ovde u Beogradu da pokupe terarijum, aj otvaraj radnju, uzmu oni terarijum, pa će da dođu u Novi Sad da biraju zmiju, ajde, onda došli da biraju zmiju sve. I klinac, mlađi bračni par, klinac, sve okej, ničeg se ne boji, on ušao, malo pomazio tu po neku zmiju i izađe on napolje, u dvorište, nešto se igra tamo sa dečim ovim stvarima. Ja gledam, reku, pa ovog ni ne interesuje to toliko, ali ajde, ne veze, možda roditelji žele. Oni tu sve izaberu, ja im objasnim sve na tenane. Odoše oni, piše žena nešto, pita posle, postavili su terarijum, pustili zmiju, bla bla, da li da je hrane? Ne da je hranite, tek ste odneli, ne možete sad hraniti, hranite bar sutra, prekstra malo i nemojte da je dirate dok je ne budete hranili, da se malo opusti novi ambijent, prostor, sve. Da, šok je i za njih kad ih dovedeš. I molim te, i kao sve okej, dobro. I sutradan mene zove ili mi piše suprug. Kaže, druže, ili nije problem, mi bi da vratimo zmiju i terarijum i to, mali se boji jako, nije mogo da spava ovo, ono. Ja razmišljam, čoveče, šta bre nije mogo spava, juče tu izmazio zmiju, ode, boli ga uvo za šta se dešava sa zmijom i sa... Kaže, ne, on se jako boji, nije mogo spava. Ja, prema tam film, pa što, žena piše sve okej, ovo, ono, ovaj piše, boji se, rekao, dogovorite se vi, ko se boji, ko se ne boji, šta se dešava. I na kraju smo, šta ćemo, žao nam životinje, onda su nam vratili životinju i sve. I, mislim, to inače, naravno, ne volimo da radimo. Posle smo i odštampali i istakli na vidno mesto, da, mislim, prvo Skupljene dobro razmislite, pa ne, da dobro razmisle pre nego što bilo šta uzimaju, da ne bi došlo do takvih nekih situacija. Jednostavno ne misle da je to živo biće. Bukvalno gledaju kao igračku i kao, eto, sad sam kupio, dobro je da su ti je vratili. Dotaći ćemo se kasnije malo toga, tog odgovornog vlasništva, generalno za ljubimce, ali mogli su da je puste, da je ubiju, da bilo šta, mislim, od 2 zla opet je bolje što ti pa da, naravno, nego ti se polomiš sve, da im izađeš u susret, da sve ispuniš njihovo očekivanja, da sve im to obezbediš i oni su tradan koje mi bi da vratimo, ono, šta da vratiš, bukvalno nije prošlo 24 sata, su imali životinje. A reci mi samo oko škorpija, koje su ono škorpije po Beogradu što su ih nalazili po centru ili na Kalemegdanu i ostalo, one crne najobičnije? Pa to su te male naše domaće, to su ti Euskorpius, neka porodica i
To su malecke škorpijice i bezopasne su skroz. Pitao sam te i za paukove, je li imaju oni otrov neki te koje čuvaš? Da, skrenuli smo s teme, u suštini svi imaju neku vrstu otrova i neku jačinu, ali tačno se zna kod tarantula koji rodovi vrste porodice, da kažem, imaju izraženi otrovi sa kojima se ne treba igrati i ne postoji, mislim, ni jedan, verovatno i dan danas, zabeležen slučaj da je neko, tako je, da je smrtni ishod ujeda tarantule. Bilo gde u svetu? Ne, nije. Bilo je još pre, dok su ti neki forumi bili aktualni, pre 10-15 godina, da je bio slučaj da je ta neka Poecilotheria regalis jedinka ujela nekog starijeg čoveka i da je on završio u komi. Ali to je slučaj gde je on već narušenog zdravlja i to, i onda je dobio ujed i verovatno i neku količinu otrova, možda bio je alergičan, ko zna šta, ali generalno ovako ne. I bilo je slučajeva da ljude ujede pauk, pa imaju naravno bol i neki određen to i desi se možda da bude mučnina ili tako nešto, vrtoglavica koja prođe posle par dana. Neka reakcija kao što kažeš kad te pčela ujede ili kao koje... Pa možda malo nešto intenzivnije, ali ništa preterano značajno. A dok recimo većina ovih drugih vrsta koje se često uzimaju i recimo sad ta tu što je u kutici to, one recimo, to su tarantule tog novog sveta, one nemaju uopšte tako potentne otrove i to, ali zato imaju te iritirajuće dlačice na abdomenu koje mogu da zgule trljanjem zadnjih nogu. One to im je vid odbrane, pošto nemaju takav ujed i to otrov, oni tim teraju predatore. I bukvalno i to može biti problem pri uzimanju u ruke, pošto to izaziva onako dosta dobar svrab i crvenilo. I interesantno je što naravno gde god se pipnemo, te dlačice su minijaturne, to se ne vidi, gde god se pipneš, počešeš, tu gde su prevojne tačke na telu, to sve se odmah proširi, upali se, pocrveni i svrbi baš užasno. To je bilo i taj sam klip neki gledao kad priđe pas tarantuli i izbaci mu, on krene da kija i beži. To je upravo to. Da. Znači te škorpijice nisu opasne kao oni pauci, znači ne može da dovede do smrtonosnog ishoda. Ove male ništa. Ne. Da, a rekao si, ajde sledeće nekako se nastavlja agama. Pa imamo posle, pa mislim u stvari pre što se tiče samog možemo da je otvorimo? Da, slobodno. Što se tiče samog zahtevnosti čuvanja, pre guštera bi istakao zmije. Aha. Zato što su one jednostavnije zbog toga što je jednostavnija ishrana. Da otvorimo, da. Sad ćemo spustiti zmijicu. Jednostavnija je ishrana. Istakao bi da su možda i pre guštera jednostavnije za čuvanje zmije zbog načina ishrane, to jest učestalosti, pošto naravno zmije ređe se hrane nego gušter i gušter mora češće da jede. Maltene svakodnevno dok je mali, dok se razvija, posle kako stasavaju mogu sve ređe i ređe da jedu. Recimo da sad neka odrasla gama poput ove bi mogla da ne jede sigurno i 15-20 dana. Mislim, ništa ne bi falilo. Kalirala bi i smršala, ali ne bi uginula. Tako da bih pre... Ajde onda da krenemo od zmije. Šta nam za njih treba? U suštini... Prvo, izvini, nisam te pitao. Ja kad kupim zmiju, ona je mala i ti dobiješ neki papir da je to legalno, da je... U zavisnosti od vrste, ukoliko je na toj CITES listi, u svetskoj, da kažem globalnoj, mora da se dobije po našem zakonu, mora bude čipovana s tim mikročipom i da dobiješ žuti papir, što bi mi rekli, iz ministarstva, iz CITES kancelarije sa tim brojem čipa, broj čipova roditelja, starost i sve ostalo. Taj čip je nešto isto kao i kod ljubimaca pasa i mačaka? Isto. Ti mali mikro nano čipovi se koriste i s tim može da se prati. Šta si videla? Ne znam. Tako da to bi trebalo da ima svaka zmija. Recimo piton, boa, oni tepih pitoni, to u stvari svaka vrsta pitona i boja bi trebala. One su sve na CITES-u. A recimo kukuruzni smukovi, mlečne zmije, kraljevske zmije, te neke kolubride, ostale zmije nemaju zato što nisu na CITES listi i onda ne moraju da imaju nikakvu propratnu dokumentaciju ni papir i da bi čuvao zmiju
kao ljubimca, ne trebaju ti neke specijalne dozvole. A šta si čuo od zmija? Aj sad rekao si pitone, boa, Pa sluk. ima tu, da, ima nekoliko tih nekih vrsta, sad ima raznih vrsta tih mlečnih zmija i kraljevskih, to je ta porodica Lampropeltis, tu sad ima raznih vrsta, te Sinaloa, Campbell i Nigrita, one skroz crne zmije i tako. Getule, to su one crno-bele, kraljevske. To smukova kukuruznih isto ima raznih varijacija i ima recimo ona bela zmija, to su, aj to je neka vrsta, aj da kažem, slično je smuku, to su one red snake, to su obsolete, one skroz bela recimo zmija. To je nešto što se kod nas tu kreće. Od pitona imamo tepih pitone, karpet Najlepši, da. piton, loptaste pitone. Postoje i oni mrežasti burmanci, oni su kod nas burmanski pitoni i sve zmije koje rastu teorijski preko 3 metra su strogo zabranjene za čuvanje kod nas. Plus što su još i na CITES-u zaštićene. Tako da to ne sme da se drži i Znači svaka zmija preko 3 metra, koja može da poraste preko preko 3 3 metra je zabranjena. Da. bez obzira što nije otrovnica, što je... Nebitno. Otrovnice, da, pogotovo nisu dozvoljene. Dajde, doći ćemo do njih na kraju, a reci mi, eto, hoću loptastog pitona. Šta mi treba? Treba ti, kad su mali, onda savjetujemo ljudima da ih možda najpre drže u nekim plastičnim kutijama većim, zato što je najlakše one koji imaju one osigurače da možda se zabravi, da kažem, poklopac, da ne može da izgura zmija. I da ne budu ista priča kao i sa paukom. Ne bi smelo da se stavlja mala zmija u ogroman terarijum već za odraslu, jer se neće osjećati sigurno. I tu bi bio problem, tako da zato se savjetuje ili neki manji terarijum ili neka ta kutija. Obavezno ide podni grejač, folija koju smo pričali ide samo ispod jednog dela terarijuma. Znači isto kao za škorpije. Da tu bude toplije, ovamo hladniji deo. Posuda za vodu i eventualno neko sklonište. Da li je to neka ukrasna pećinica, nešto, kora drveta, nešto improvizovano, gde ona može da se zavuče, da se osjeća sigurno. I to je to. Za podlogu može da se koristi bukvalno od papirnog ubrusa bez ikakvog mirisa i to, do neke one fabričke fine piljevine bez prašine i imamo i mi par nekih vrsta substrata isto sličnih na drvenoj bazi ili kokosov treset, isto tu ima par vrsta treseta, sve to može da se koristi kao podloga i to je sve okej. I posle kako ne zahtevaju nikakva svetla dodatna, tako da je sobna svetlost, da, ono što imate redovno u prostoru, to je sasvim dovoljno, dokle god imaju tu temperaturu gde mogu da se zagreju. Taj grejač tu gde je topli deo treba da pravi recimo 34-35 stepeni, to bi bilo idealno i to je to. Hrane se jednom u 7 do 10 dana s razmernom veličinom glodara i to je to. Kad se nahrane, kad je manja zmija, miš, od smukova i ovih malih kolubrida bukvalno moraju tek rođene bebe miševa, oni takozvani pinki, oni rozi miševi, a loptasti pitoni već kao mali prvi obrok već bude maltene poluodrasli miš, pošto su oni malo krupniji. I kasnije to raste da, mislim, povećava se veličina dok, recimo, taj piton može da pojede maltene odraslog pacova. Aha. Da, tako da... Sveći se kad je rekao, Bane je baš pričao koliko se ljudi plaše zmija, kaže, one su toliko bezopasne. Prvo ne vide dobro i druga stvar, kaže, ubacili smo miša i miš je uspeo da ujede zmiju. Kaže, o tome vam pričam. Tako da... Zavisi sve, da, zavisi. Da, kod zmija, recimo, kad su kao u preslačenju ovako, kad su im mutne oči, onda ne treba ni da se hrani. Većina jedinki, nebitno koje vrste, ne bi tada ni prihvatila da jede, a nema potrebe da se ubacuje, pogotovo živi plen, da nešto tu sad bude sa zmijom, može se desiti to da je gricne i straha i sve. I ni pošto se ne savetuje, ako se i hrani živim plenom, da se ostavlja miš, pacov, šta god, sa zmijom dok niste tu. Znači, ubaci se zmiji da jede, ako je ona gladna i uopšte u modu da jede, ona će da njega čas posla, ako se naravno osete, ona će čas posla njega da napadne i da udavi i da pojede. Ako ona nije u roku od pola sata ništa pokazala, nikakvo interesovanje, vi vadite i ona neće jesti. Nije ni gladna. Nema, tako je. A zmije tek mogu
pogotovo dugo bez hrane. Znači, zmija, recimo, ta odrasla bi mogla na jede godinu dana. Znači, ništa je ne bi falilo. Smršala bi malo, ali ništa je ne bi falilo. Tako da nema potrebe da se ljudi opterećuju. I šta se često desi? Recimo baš kod pitona i to. Ljudi ih hrane recimo 7 do 10 dana, ono kao kad su mali, i u jednom momentu oni su do neke veličine porasli, da kažeš stasali donekle, i onda više ne mogu oni da jedu na 7 dana. Onda jedu na 15, 20, nekad ne jede, mesec dana. Onda ljudi, frka, panika, neće da jede. Pa koliko vam nije? Kaže 15 dana. Pa ko je to zmija? Kaže, pa piton kao, imamo ga, kupili smo ga, kod vas imamo ga 3 godine. Pa čoveče, on možda ne jede godinu dana. Stvarno, neće mu ništa faliti. Pa neće. Mislim, bukvalno može veći problem biti ako se prehranjuju. Aha. Ako ih stalno nutkate, oni halavi jedu, imaju apetit, bukvalno može da problem veći bude od te prečeste hrane nego ređe. Tako da to je što se tiče zmija, tako se u većini tih zmija se brinete, a recimo ima par vrsta nekih možda, recimo ti karpet pitoni ili neki, oni zahtevaju malo višu vlagu, ali kažem, to svakako se obezbeđuje posudica za vodu što veća. To sam vidio i kod Baneta gore, one vole da uđu u tu posudicu sa vodom i kad treba, sad sam hteo kažem, kad treba se presvuku ovako, kad posive i matiraju, onda im je potrebna viša vlaga. I ako se u tom momentu, recimo, prospe voda i ispari nemaju, a one krenu u proces preslačenja, onda se onako iscepkano presvuče, sva se iskida načne, da kažem, ili se čak, ako je duže vreme, ne primetite, pa bude još posle suvo, ona se sva onako skvrči, naboraju se koža. Onda ide na kupanje, posuda neka što možete zatvorite, sipa se mlake vode 5-6 cm i tu se ostaje zmija da se bukvalno hidrira, da se čvari, da sve to mekša i da može da se skine. Bukvalno možete dolivati toplu vodu kad se ohladi, ukoliko je tako malo teži slučaj tog za ostale kože, može i po 24 sata da bude u vodi. A inače, kad ima dovoljno veliku posudu da sama ulazi, ona može sama, naravno, kad se preslači, treba i vlage, ona sama uđe u posudu i bude u posudi bukvalno i danima se desi. A koliko puta oni godišnje menjaju? Pa zavisi to i od tempa hranjenja i rasta. Tako da, otprilike, pa recimo, aj kad su manje, možda jednomesečno. Pa se to proređuje malo. Ali ceo život se preslače. Ceo život. Evo, hoće da mi pobegne od Moraš da je pustiš. Da. A koliko, rekao si, koliko žive one? Koliko ima ova? Pa sad iskreno ne znam tačno koliko ona ima. Mislim da ima jedno 6-7 godina. A inače žive pa 20 do 30 godina. Ali mislim da ima i jedinki što i duže žive. Jače. Da. Ti loptasti pitoni. Baš su dugovečni. On je inače, za one koji ne znaju, loptast piton, zašto loptast? Zašto se sklupča tako? Da, obično sad to bi se videlo da su uplašeni, čim se uzme u ruke, on se sklupča, vuče glavu i sklupča okolo telo i to je to. I ne mrda. Dokle god se ne osjeća slobodno, onda kreće da gmiže, da istražuje to. Tako da u ovim slučajima taj je skroz opušten, istražuje. Ovaj kod mene zaspao skoro na kolenu, na nozi. Tako da su skroz opušteni. A recimo i kod pitona, ajde, pošto njih je i najviše ih čuvaju i ostalo, ali ima kao kod ovih paukova, nekoliko vrsta, da ova hoće da visi sa grane, da ovaj je pri dnu dole. Pa ima naravno, ovo je loptasti piton, oni su u suštini ti masivni pitoni, to oni nisu neki spretni penjači, to njima je, da kažemo, neko visina do 50 cm terarijuma i onda tu da, ako bi bila neka deblja grana, on bi mogao malo da se propuže, gmiže, okači se možda malo tako nešto popne, dok recimo ti karpet pitoni ili oni zeleni pitoni ili neke druge te vrste tih pitona arborealnih što se penju, njih si verovatno i viđao, oni su onako okače kao pita, da, se okače na granu i tako vise. Tako da ima i tih vrsta, ali kažem, u suštini ovi su svi po podu.
ovima sa masivnim telima. A jesi imao nekih čudnih situacija sa zmijama baš? U kom smislu? Pa u smislu da te, ne znam, čapila ili tako nešto. Pa u suštini najčešće se desi da nas ujede kad recimo nisi ni obazir ni svestan, bukvalno nešto otvaraš, pa hoćeš možda da sipaš vodu, pogledaš, eventualno da nahraniš. Desi se, pošto mi u prostoriji imamo ne znam, sad 100 zmija, možda i više, i uneseš kutiju sa hranom, to je sa glodarima, one čas posla osete miris i aktiviraju se. I sve pređu u taj neki režim da se hrane i da napadaju i onda čim otvoriš kutiju, mislim, ne gledaš ti, pošto to oni rek sistemi, ne gledam ja sad svaku gde je. Mislim da je glava i šta znam. I onda kad otvorim, bukvalno se desi nekada iskoči ćapite za ruku, tom ruku koju si otvarao, da te tu jede. I to ti ni ne očekuješ, naravno. I onda trgneš ruku i ti se bukvalno izgrebeš, posečeš na te njihove zubiće. Njima su zubići ko staklići zubi. I ti se bukvalno podereš i, mislim, krene krv, ali to je ništa specijalno. Znači nije ništa strašno. Ma ništa. Malo opereš ruku, dezinfikuješ tipa nekim alkoholom, hidrogenom i to je to. A jesi imao dodira sa nekom otrovnicom? Ne. Ni u prirodi, ni nikad? Pa nisam nešto, me to nije mislim ovako sada čuvam, verovatno bi možda i voleo, mislim ne možda, nego želeo bi nekad možda da je čuvam, ali to u ovom našem slučaju nije baš izvodljivo, jer tu prolaze i ljudi i svašta nešto i desi se i da neko nešto ne zatvori, da pobegne neka zmija tu u prostoriji, to bi već bilo previše rizično. U tim slučajevima ovako u prirodi nisam otrovnice nalazio, nisam ni nešto ih ni tražio. Znači to je to, što se zmija tiče, onda nisu uopšte zahtevne. Pa nisu ništa, eto, bezbedi se naravno izvor neki vode, toplote i to je to. Sklonište neko. Pa jedan u 15 dana jedu. Pa jedu u zavisnosti, da, od veličine i naravno zavisi i koliki se plen da. Bitno je jako stvar je idealna veličina plena za zmiju je da kad ona pojede plen, proguta i da, što bi mi rekli, namesti u stomaku, da vi vidite da je ona zadebljana, da je nešto pojela. Ne ono kao na emisijama na Animal Planetu i Discoveryu kad pojede onaj mrežasti piton, antilopu ili ne znam šta, pa ne može da mrdne, hoće eksplodira. Ne tako, nego da se vidi zadebljanje, da se vidi od da je... tog plena koji tako je, što je pojela, da. I onda, to isto nismo rekli, da kad jede, kad se hrani zmija, posle toga 2-3 dana se uopšte ne dira. Ako bi trebalo sad da se recimo nešto premesti, očisti, to može, ali nema tako razvlačenja po rukama, maženja, igranja, jer može da se iziritiraju i da povrati. Vari, da. Da, mora da se ostaje na miru da vari tih 2-3 dana i onda posle sve normalno. Pa, dobro. Pa nije to komplikovano koliko sam mislio, znači ispada ono najlakša pored paukova. Pa laka, da. I onda recimo da nam dolaze, mislim, aj nismo sad tu spomenuli te neke insekte, nešto, to bi sve svrstao u taj koš neki sa paucima, tim zglavkarima, a recimo imamo i kornjače, recimo, sad opet zavisi, šumske, kopnene, vodene, čuvaju ljudi tu kod nas. One, recimo, njih bi poistovetio ove kopnene i to sa, recimo, gušterima, pošto ajde one treba isto da jedu na nekoj redovnijoj bazi od zmije. Tako da za guštere, sad za guštere opet zavisi, ako je neka dnevna vrsta guštera, onda mora da ima i to UV svetlo, to jest UVB spektar svetla, neonke, sijalice, šta god, i treba da ima još jednu sijalicu za grejanje, recimo za agamu ili neku sličnu vrstu. Dobro, ajde sad da prelazimo već na agame, tako da... Da, na guštera, da. Znači oni trebaju, šta si rekao, koliko je njima terarijum? Pa zavisi sad opet neke manje vrste idu manji terarijum, veći. Agami je nešto isto, recimo za loptastog pitona, ajde da kažem, je neki optimalan taj metarski terarijum, metar sa pola metra i sa 45-50 cm visine. To je okej za odraslog. Može za nijansu manje, može i za nijansu veće, naravno, ne može da škodi. A recimo ista ta veličina ide i za agamu. Kad je odrasla, isto optimalna je ta metar sa 50 u osnovi, metar puta 50 i visina 45-50 cm.
to je nešto što bi mi kao preporučili da se ne ide ispod toga. Naravno, može biti drugačijeg oblika ako nemate prostor, pa da je nešto u dublje, to jest u stvari šire, a uže, tako da to može da se iskoristi i bitno je da, kažem, ima tu UVB neonku, to jest ili sijalicu, u zavisnosti od veličine terarima, i sijalicu za grejanje. To se koriste te spot sijalice reflektorske koje sijaju u jednom delu greju i drugi deo je ono što smo pričali kao hladniji, da oni mogu da imaju tu termoregulaciju. Za agame mi koristimo kao podlogu taj neki sitan pesak koji nema prašine i to, taj neki separisani i interesantna stvar za recimo agame je da one ne piju vodu, ovu stajaću koju stavite u posudicu u terarijum. To ni ne stavljamo kod agama, nego se jednom nedeljno vadi u neki lavor ili plastičnu posudu gde se sipa mlaka voda i ubaci se, malo se zapljusne i to da oseti vodu i onako žedna pije. Aha. I to otprilike jednom nedeljno i to je to. A recimo čime se hrane one? Hrane se, agame su omnivori, jedu znači i hranu i životinskog i biljnog porekla, dok su male, jedu češće insekte i tu da kažem proteinsku hranu, a kasnije kako rastu, jedu sve više i više zeleniša. Dok recimo kao odrasle to dođe negde na pola-pola odnos. I što se tiče insekata, jedu razne vrste insekata s razmerne veličine, crviće, bubice, one dubije, lateralice, cvrčke i kako rastu se ubacuje zeleniš, list maslačka, rukole, salate zelene, taj neki zeleniš i može da se renda šargarepa, bundeva, može i poneko voće da se ubaci povremeno i kod guštera se koriste kod svih vrsta suplementi u prahu. To je ono da li kalcijum, da li vitamin D3, vitamini, aminokiseline i to, suplementi ti i to se recimo 2 puta nedeljno se uvaljaju insekti pre hranjenja i da pojede i to je to. Aha. I rekao si na koliko jedu oni? Oni jedu dok su manji svaki dan i se hrane uglavnom, naravno to sad ako nekad preskočite ništa nije problem, ali gleda se da jedu redovno, otprilike svaki dan kad su mali, pa kasnije se to malo proredi. Recimo za agame one su dosta halapljive pa onda mogu i kao starije da jedu svaki dan, ali ne moraju. I čak se i preporučuje da neki dan se preskoči da se ne nahrani. Generalno uopšte u teroristici onda nemaš problem kad ideš na godišnji odmor, kao što imaš sa akvaristikom na... Pa u suštini mi inače radimo, izlazimo ljudima u susret da im pričuvamo životinjice dok nisu tu, jer se često ljudi plaše kad nema niko kući da ne bude recimo leti pretoplo, zimi prehladno i tako. I onda mi tu pričuvamo životinjicu da neko jednostavno brine o njoj. Što se tiče same hrane, bukvalno i ne bi morala da jede 7 ili 10 dana, ali jednostavno zbog tih nekih uslova, da, temperature i to, onda ljudi ne vole da ih ostavljaju same. Znači, pored toga što ste odgajivači, vi ste i imate i pansione za... Babysiteri, da. I babysiteri, da. Pa dobro, a šta nam ostaje još? Ostaju nam onda te kornjače, recimo... Pa recimo, da, kornjače bi... Samo da, izvini, agame, gekoni, je li to možemo pod isto? Pa mala je razlika, da, mala je razlika. U suštini gekoni i te noćne vrste, recimo guštera, oni ne zahtevaju to UVB svetlo i ne zahtevaju generalno svetlo. Tako da kod njih češće idu ti folija grejači, ne sijalice i isto, hrane se, oni recimo do duše jedu insekte i ne jedu ove biljnu hranu. A recimo imamo one te gekone Nove Kaledonije, ti crested gekoni, gargol gekoni i neke druge vrste. Oni recimo se hrane kašom, posebna ima hrana koja se umuti sa vodom da bude kao ona baby kaša, kao gušći jogurt i daje im se u posudicu i oni to ližu, jedu. To su neke mešavine nekih voća i insekata, jedu i insekte, ali ovo im je neka primarna hrana i oni su, recimo, njih bi izdvojio od guštera da su najjednostavniji za čuvanje. Ti crested gekoni i ti gargoyle gekoni, jer oni bukvalno ne zahtevaju isto nikakvo grejanje. Ajde da kažem da im je optimalno od nekih 22 do 26 stepeni, ali tolerišu najnormalnije temperature bukvalno od 18 do 30.
i nikako ne treba grejanje, čak treba se pazi da se ne pregreju leti i to, i vole malo vlažnije i hrane se s tim kašicama. I da im terarim u vis, pošto se penju, lepe se svuda, ne kao lepar gekon da ima kanđe, da samo se kreće ovako po tlu, nego se lepe, imaju one lepljive prste. Tako da, malo da kažem, kod agama je to kao zahtevnije, jer ima to svetlo, ništa drugo. A kod gekona ide taj folija grejač, ne treba svetlo, ne trebaju te UV lampe, tako da to mi je nekako tu. Ali mi simuliramo, to te nisam pitao za sve vrste, ali mi simuliramo dan-noć? Obavezno, da. Uvek se noću gasi svetla i noću je mrak, a danju rade. To smo na početku spomenuli nešto kad smo spominjali agame, obavezno to, jer oni moraju da imaju noć i moraju da spavaju noću. Kao i ovi što su noću aktivni, moraju da imaju noć, da se kreću noću. Jasno. I ostaje nam recimo kornjače za kraj kao neke... Pa kornjače bi svrstao u neki rang sa gušterima, jer se one moraju hraniti isto redovno. I te šumske kopnene i ove vodene moraju da imaju isto taj UVB spektar zračenja, tako da je tu negde sa agamom. Jedino što ove vodene, to je malo veća briga naravno, jer mora da se pravi neki filter, mi to u Ostrovo to skrivamo da im filtrira vodu i to, pošto su oni mesojedi, jedu one račiće i ona goveđa srca i mislim generalno maltene meso i crviće, šta god, i one jako brzo prljaju tu vodu i to mora baš da se dobro napravi. Tako da je možda ta vodena kornjača i bilo koja vodena kornjača najzahtevnija od svih ovih reptila. A šta nam treba za vodenu? Pa taj akvaterarium koji ima to recimo ostrvo gde izlaze na to kopno, tu bi po PS-u bi trebalo da imate grejač za vodu, za vodeni deo gde se kupa, da imate sijalicu UV iznad svega, da ima to sunčevo zračenje, plus tu gde je kopneni deo, da ima čak i sijalicu za grejanje, ali to obično ne mora jer nije to toliko veliki prostor i svi drže u grejanom prostoru, mislim u stanovima, kućama, i onda se ne stavlja ta sijalica da greje kopno, ali obavezno UV sijalica, grejač za vodu, filter i to znači vodeni deo gde ona se kupa i izlazi na kopno. Aha, i koliko one žive? Pa iskreno, to ni ne znam, to verujem da je 100 godina, da. Pa 100 godina, da. Mislim, sigurno jako mnogo su dugovečne kornjače. Nisam nikad ni ispratio sad neku da koliko je živela, ali baš dugo. Pa dobro, mislim da smo prošli onako sve vrste, ne znam da ti pada na pamet još nekada nismo... Pa ne, mislim, generalno je to sve, sad tu su u pitanju nijanse, sad za neke druge možda vrste guštera, zmije, onoga, mislim, ima naravno tih nekih koje su zahtevnije. Svaka je za svoj način, ali... Da, recimo gde možda nekima ne sme da pada temperatura ispod neke određene, mislim, koje su neke baš tropske vrste, vlagu višu zahtevaju, onda moraš češće možda da prsneš, orosiš, tako je. A šta je, rekli smo da je najjednostavniji to pauk i škorpija ostalo. Šta je najzahtevnija? Kad kažeš sada, reci vrstu, nije bitno, da li je to neka posebna agama ili posebna... Pa ne, to u suštini nema tu nešto da, recimo ti zeleni pitoni, to je ljudima poznato, sigurno su gledali. To su ti što se okače pa vise, oni što su onako lepih boja, zelenih sa pikselima, onim žutim, crvenim, onim. Oni recimo spadaju u te neke malo zahtevnije vrste, pošto moraju da imaju određenu temperaturu, ne sme ni noću da pada recimo ispod 20 i nekog stepena i zahtevaju određenu vlagu, ne smeju da se prehranjuju, znači ne sme puno da hrani se, ide srazmerno manji plen nego inače, mogla bi ona pojede mnogo veći, ali su poznate po tim nekim problemima sa digestivnim traktom da može doći do zatvora i to ne mogu da svare. I onda se hrani sa manjim plenom i dok god se ne izvrši nužda i ne isprazni skroz zmija, se ne hrani ponovo. Tako da, mislim, i to su tako neke sitne, da kažem, neke oscilacije, da ne bih rekao da je sad to nešto mnogo. Pa ne, mnogo zahtevnije. Tu je više u teraristici ta neka zahtevnost se možda meri sa načinom na koji bi se reprodukovale, recimo, životinje. To je već druga priča. To je izazovno za odgajivače i to, a samo preživljavanje da živi jedinka, to nije toliko strašno. Naravno, postoje vrste
kao oni mali gušteri što jedu samo mrave. To sad naravno ne možda čuvaš kad morao bi da gajiš mrave. Što naravno je tek nauka za sebe. Tako da ima tih vrsta, ali to ne računam uopšte da redovni hobisti prosečni mogu da čuvaju. Da, pa generalno ovo je... To su bukvalno primjerci i varijante za zovrtove neke jako ozbiljne i to. To ne računamo u teroristi. Ne, današnji njuškast nam je baš basic, onako za nekog ko je početnik. Ja se nadam da ćeš doći ponovo pa ćemo možda pričati o tom uzgoju i nešto, ali to je već za napredne korisnike. Naprednikus, da. A reci mi sad, sve ove životinje mogu da se čuvaju u kući? U stanu? Mogu, da. Ili ima nešto što ne sme, što... Ne. Mislim, po onom što smo ispričali, stvarno, to su neki osnovni kao akvarijum da imaš. Isto je, samo nemaš naravno vodu, mislim, nemaš to čišćenje i to, i sve sme da se drži. Rekli smo za ove zmije i ovo što spada, što je na toj CITES listi, to naravno može uz tu dokumentaciju. To znači da ste vi automatski nju uzeli, udomili, kupili od registrovanog odgajivača koji je to prijavio i to je okej. Ali postoji mogućnost, Bane je pričao za to gušterisanje, prolećno gušterisanje, jel smeš da izvoziš zmiju napolje, recimo... Da je iznosiš na suncu sve, naravno, kad su okej uslovi napolju, temperatura i sve, može bez problema svaka životinja, čak i prija da se malo osunča. Ne, pitam te samo zakonski, da li smeš da sad izađemo to? Pa, mislim, sad... Stavim zmiju oko vrata i sad izađemo ispred. Da, ako imaš taj papir, recimo za pitona, ti bi trebao da smeš. Sad, da li tu ima nekih varijanti da ti sad narušavaš neki javni red i mir, pa te neko sad prijavljuje, neko dokon ili bojažljiv ili nešto, to sad ne znam stvarno koje su regulative, da li bi imao problema. Ali bitno je da ta zmija ima poreklo, da nisi ti sad negde prošvercovo, doneo, uzeo, ukrao ili ne znam ja šta. Ako ona čipovana i sve se to zna, ti smeš da je držiš. Sad, znam da ima one ljude koji se slikaju po tim vašarima i po ulicama, naplaćuju i ostalo. To sigurno da postoji neka regulativa, pretpostavljam, da bi oni smeli tako negde da izađu. Ima više samo da platiš porez na to što si zaradio nego što... Ne znam, da, detalje ne znam, ali nisam nikad to ni gledao. Evo, uhapsilo me skroz. Ljudi, udarite like još jedan, da ne zaboravimo. Share, subscribe, to nam pomaže. A mi nastavljamo dalje sad. Hajde, je li ima problema sa nelegalnom prodajem, sa nelegalnim odgajivačima u Srbiji? Pa ne, mislim da ne. Mislim problema što se tiče nas, da nas neko ugrožava, ne. I kod nas generalno u Srbiji ima samo nekoliko odgajivača tih egzotičnih životinja. Mislim, ne računa sad neko kad neko spari sa komšijom agamu pa ima jedno leglo godišnje, to ne računamo u odgajivače. Ovako mislim da su... Pa mislim da sad su svi koji nešto uzgajaju da su se registrovali. Mislim, kažem svi zato što je to nekoliko nas. Nema tu, možda ima 6 ljudi u Srbiji. Ma da, to je baš onako mali broj i mislim da su svi bilo je tu slučajeva gde ljudi nepropisno nešto čuvaju, pa im oduzimaju, pa ono. Mislim, bilo je podskoka, bilo je i ono da su ubacivali u kontejner, da je neko čuvao podskoka, pa ga ubacio u kontejner. Sad je bilo skoro, je bio slučaj da je neko piton baš loptasti u Kamenici kod nas pobegao sigurno, ili da li ga neko pusti, ne znam, ili je pobegao i nađen ispred neke zgrade. I onda zavisi, sad obično se tu zove Zavod za zaštitu životne sredine da to skupe te životinje, ako ne, onda često i nas neko cimne, pa dešava se da vide običnu zmiju domaću, pa da viču, ne znam šta su videli, onda ja odmah kad me kontaktiraju, imate sliku, pošaljite, da. Da, odmah na Viber da ja vidim o čemu se radi, jer oni dođe viče piton ili ne znam nija šta je, obično ona smukulja, ribarica, belouška, šta god, mislim, pustite na miru ili ako se plašite, ako su nam negde da mogu da odem, uzmem je, smestim je u kutiju i na Dunav ili negde odnesem, da neko ne bi rešio drugačije nekom lopatom ili nešto. Ali ovako, kažem, ima slučajeva gde, nažalost, da li to ljudi, možda neki ukućani iskoriste priliku, nema ova zmija, idemo, bacimo je, pustimo je, nemam pojma. Bilo je čak i smo jednu zmiju nekad ranije spasili i baš čovek se javio, išao da baci smeće. Mislim da čak bilo i veče.
I on da istrese u kontejner kada kažu, u kontejneru zmija. I sećam se da me zvao, bilo hladno, možda jesen neka, ne toplo ko danas, baš hladnije. Pa reku, nemoguće, bre, kaže u kutiji plastičnoj sa sve posudom za vodu i ne znam šta, zmija. Ma reku, nemoguće. Pa imate sliku? Kaže, pa ne, vratio sam se kući, kao, hteo je da je odnese kući, da se ne smrzne, ne da žena ni pošto da unese. Tašto? Da. I ja reku, pa jeste blizu tu? Kaže, pa jesam, kaže, tu ispred zgrade. Pa aj, molim vas, reku, slikajte da vidimo. I on se vrati nazad i slika zmiju i stvarno loptasti pitom bio u kutiji. Neko je tačno kako ga je čuvao. Ostavio ga bukvalno na kontejner, na ivicu. I onda smo, brzo sam tu, imam nekog drugara u blizini, rekao, idi, molim te, uzmi. Kaže, ledena je skroz bila, ali je živa, sve normalno. Tako da je, smo je spasili, mislim, ona bi se do ujutru skočila i gotovo, smrzla bi se, uginula. Da, sad opet dolazimo, pazi, kroz svaki njuškast pričamo o tom odgovornom vlasništvu najviše za pse i mačke, ali najviše za pse generalno. I to zašto su psi na ulici, kao imamo problem pasa lutalica, to je nekad bila vlasnička životinja i puštena. I sve više imamo maltezera, recimo, po ulici, sve više tih rasnih pasa. Tako da, eto, kakva je situacija, ok, rekao si sad primjer kakva je situacija kod vas? Pa ne verujem da ima toga. Mislim, aj sad, naravno, dešava se, kao što smo rekli, da ljudi uzmu pa da vrate sutradan. Mislim, aj to je bio baš onako jedan redak primjer, da, ekstremni, ali generalno desi se da ljudima posle nekog određenog vremena, šta se dešava? Kupiš sad ti detetu guštera ili nebitno šta si kupio, pauka, zmiju, ne treba tebi obaveza, dete tražilo. I onda oni to izgustiraju, neko za 2 meseca, neko za 2 godine, neko za 5 godina i onda se oni javljaju. Mislim, to je opet okej. Da li možete da udomite, da li bi otkupili, da li ovo, da li ono. Šta je problem? Čim se nešto pojavi da neko poklanja, džabe, na internetu, na nekoj mreži, nešto, tu se javlja sijaset likova, Boga pitaj, 99% bi to uzelo iz hira, malo slikalo, bacilo negde ili prodalo ili ne znam ja šta, a retko ko bi to čuvao kako treba. I onda zbog toga mi savjetujemo ljudima nikada ne poklanjaju. Ok, poklonim nekom koga znam. Poklonim sad tebi, znam da ćeš savjesno se brineš, ok. Ali tako nekom random na netu da poklanjaš to ni pošto. Jer kažem, svašta ljudi uzmu za džabe pa unište. A ipak su ovo živa bića. Tako je. I onda s te strane to se, kažem, dešava da se nekad nešto izgustira, vrati se ovako, onako, to je okej opet. A desilo se i par puta da čuvaju sve super, mi bi da, ne znam, selim se, izmisli ili ne izmisli, neki razlog zašto, kako, šta, i onda dođe i bukvalno hoćete da otkupite da ovo, da ono, jednom je neki dečko došao, a gušter jedva živ, mislim, vidi se da zapostavljen haos, da, i onda smo, mislim, objasnio sam mu da ne može ništa, on sad za to da dobije, ali možemo da uzmemo pa da ga spašavamo, mislim, grata da uginete. Ja nisam primetio, nisam znao, mislim, katastrofa, laže, naravno, i onda smo veterinar, pa smo spašavali guštera i spasili smo ga. Jesmo donekle i u tom jednom slučaju jesmo, on drugom nije bilo bukvalno ni spasa, ali mislim šta sad ti da radiš? On je kao navodno se brinuo o tome. Da. Sad mi padne na pamet, rekli smo da ovi pauci ne znaju gde se nalaze. Jel zmije i gekoni znaju da sad u studiju, da su u ruci, da se maze? Da... Pa, sigurno da oni, mislim, osete naravno i to. Pauk baš ne može nikako ni teorijski ni da zapamti ništa, samo kratkoročno. Tako da u suštini, mislim, što se tiče guštera i zmija, sigurno da da. I recimo, imamo dosta puta situaciju da je vlasnici agame govore kako se odazivaju na ime, da ovo, da ono, da ih drže puštene iz terarijum, spuste neki iz terarijum neku dasku, nešto da mogu da se popnu i da kao oni sami izlaze, ulaze i to. To verujem da može da se ostvari neki vid komunikacije, interakcije nečega, ali sad baš da se odazivaju na ime, to ne verujem, nego je često slučaj kod agama, pošto su dosta halapljive i sve te životinje razviju neke instinktivne radnje koje ti ponavljaš iz dana u dan, za hranjenje i svašta, i oni i vide, agame dobro mogu i da vide,
onda one vide da ti prilaziš sa nekom kutijom nečim i oni znaju će jedu. Tako je. I odmah skaču na staklo, terarijuma i grebu mašu, i onda A ti ljudi u tom kao... trenutku kažeš gašu. Da, i kao ja obradovala se to, mislim, obradovala se hrani. Instinkt više nego... Ma da, ne verujem da... Ali ima svakak, i mislim, vidiš kako, mislim, oni su super pitomi su i može to bez problema da se pravi razne neke interakcije da se dogode. Sad, do koje to mere ide, to je sad pitanje šta je tu istina, šta nije, to jest šta je teorijski moguće, a šta nije, da. Šta se možda slučajno potrefilo. A šta ti je najzanimljiviji moment, trenutak koji si doživeo sa njima? Pa ne znam, najviše, pa ne, meni to, mislim, ajde, ja to sad već i dugo jako... Pa si godina, da. Pa držim i sve, nama je to najveća draž, to razmnožavanje, ta reprodukcija, svega, sad šta god bilo, to nam je uvek, svaki put se iznenadiš kad se izlegne. Mislim, sad smo prošli sve moguće situacije i problematike i oko tog inkubiranja, izleganja i svega, ali je to nekako onako najveća čarka, ti razmnožiš i sve bude kako treba i mislim da to možda čak i da odgojiš neke jedinke koje ostaviš sebi i to. Ovaj piton je recimo rođen kod nas još pre ne znam koliko godina, a on je onako baš specifičan. Recimo i to nam je neki najveći, pa ne mogu reći uspeh, zato što se to desi slučajno tako u prirodi. Da, to je priroda. Da. On je tako se rodio izmešan kao da si pomešao dve zmije. On ima genetiku tog nekog albino pajd, loptastog pitona, ali izgled ima i tog obično kao pajd i slučajno ima taj beleg na glavi i jedno oko mu je albino, a jedno mu je normalno. I to se zove paradoks, kad tako nešto se desi. I to je recimo jedinstvena zmija, mislim jedinstvenog izgleda bukvalno u svetu. Stvarno su prelepi, nema. Da, tako da, mislim, tako neke stvari mogu da te iznenade, jedino još. I ostalo nam je sve, ili sad recimo da uzmeš da čuvaš neku novu vrstu, pa da je reprodukuješ, to je naravno. Pa da. A šta ti najfascinantnije kod nekih od vrsta? Pa ne znam, nije. Pa u suštini, ajde da kažem, fascinantno. Najfascinantnije je možda ceo taj proces, ne znam, rađanja tih malih i to. Eto, možda to sad neke vrste nose jaja pa se inkubiraju, a neke rađaju i žive male. Recimo boje rađaju žive male, uglavnom. I mislim, ti neki moment... Ja mislio da sve ide iz jaja. Ne. Ima čak i guštera vrste koje isto žive male rađaju. To kod nas nema, mislim da nema niko da drži neku, ali inače postoje, da. Ali, ako gledamo vrste, recimo, vidim da njih dve ovde mogu jedna pored druge ili njih dvojica, nisam te pitao, mada sam je naglasio kao sneki, tako da mi je ženska. Sneki jeste ženska, a ova je muški, dobro si rekao. Ili ima koje može sa kojem, recimo, da sparajmo bovu i... Ne bi se nikako ne preporučuje da se mešaju vrste, samo inače kod zmija mogu, u zavisnosti naravno i od vrste, mogu više jedinki iste vrste budu zajedno, jedino se moraju odvojeno hraniti. Ne sme nikako da sad u terarijumu recimo možete imati i 5 pitona loptastih, nikako ne smete ubacite 5 pacova. Ako prvi dođe na... Pa da, jer oni inače kad se hrane uđu u taj neki režim i onda su i agresivni ovo i ono i ne sme to da se radi. Onda jednostavno imate neku plastičnu kutiju, izvadite jednog, nahranite, vratite, izvadite drugog, nahranite, vratite. Znači taj sistem. I kod zavisnosti, kod recimo loptastih, može i više i muških i ženskih, šta znam, bit će tu malo neko suparništvo nešto, ali neće biti nikakve agresije, dok recimo kod nekih guštera većine i to ni ne sme dva muška da bude na istom mestu. Onda dođe do sukoba i čarke. I svega, da. A kod paukova recimo postoji par vrsta koje mogu da žive komunalno. Znači svi đuture žive zajedno, ali inače su soleri, svi sami. Aha. A reci mi, Momo, koji su neki mitovi koje bi volio da razbiješ sada? Koje mitovi imaju ljudi prema egzotičnim vrstama? Pa u suštini to za te strahove i to bi možda jedini mit bio, pošto se najviše kao plaše toga, mislim plaše. Ono što smo pričali u startu za zmije, eto da ljudi znaju da nisu ni ljigave, ni
ni opasne, ni agresivne. I da, pitaju često ljudi, pogotovo kad deci uzimaju, mislim sa decom porodice, kad hoće da udome nekog ljubimca, pitaju da li imaju neke bolesti, zaraze i to. Kao i sa svim životinjama, pranje ruku se savjetuje pre i posle rukovanja sa njima. Ne zato što su prljavi, ne znam ja šta, nego jednostavno sve one imaju salmonelu u neku količinu, u izmetu, u crevima i to, i nismo imali još ni jedan slučaj za ovih 30 godina maltene da je neko imao, da se neko požalio, da se neko dete ili nešto razbolilo od životinje ili nečega, da. Recimo dok kod mačaka znamo da ima razne neke osipi, budu alergije na dlaku, svašta nešto. Znači, takvih slučajeva sa reptilima i generalno sa ovim egzotičnim životinjama nikad nismo imali. To sam, kažem, zaboravio da napomenem da se ne brinu budući vlasnici, potencijalni roditelji. To nema šta da se desi. Naravno, mala jako deca do par godina moraju da barataju s njima uz prisustvo starijih ili roditelja. Jasno. A ovako mitove neke specijalne, kažem, ne bi izdvojio ništa. Mislim, vidi se iz priloženo koliko su to mirne životinje i pitome. Mala, pa da, inače zmije ne vole da se maze po glavi i često kad nisu opuštene skroz, pomaziš je po glavi, ona se trgne, izmiče, to je, ti sad slobodno maziš i po glavi, tako da, mislim, bukvalno odmaraju. Ma da, kao da imaš gumene. Nije nikakav problem. I to bi jedino možda oko tih zmija taj kao mit da su nešto ljigave, opasne i to. Što se tiče gušterčića i svega ovog ostalog, to ni nemaju ljudi neke posebne probleme i predrasude najčešće, kažem, su vezane za zmije ili i za ovo da su kao opasni u smislu da, ne znam, da li oni razmišljaju sada da ti tu otvoriš pauka, će on iskoči tebi na facu ko jelinu ili ne znam ja šta, mislim, to svakako nije slučaj. Ja ti rekao da je partner rekao kao vodi računa da on ne izmigulji nešto, zato nije tu danas. Vodi da on ne izmigulji da me sačeka kad budem došao, tako da neće, ne brini ništa. Neće, jedino ako ćeš da mu postaviš neke gumene da se malo istraumira, ali ne bi mu trebalo to. Ne, jako je bitno, pričamo uvek, koliko je bitno da razumeš prirodu. A kada razumeš prirodu, da je sve ovo nastalo zbog nečega, onda neće juriti zmiju kad je vidiš da je ubiješ, zato što je ona tu u tom ekosistemu jako korisna. Pa baš to sam htio i da kažem, u suštini ona nikom ne može ništa da naudi. Imali smo ih slučajeva kad nam se jave ljudi, recimo pre ne znam koliko godina je bilo ono nešto, baš je bilo puno kiše, mislim da je to bilo pre 4 godine, 5, bilo je puno kiša nešto, da li jesen bila šta je, i baš je bilo puno kišnih dana i onda su se valjda od te silne vode, kiše i to iz polja, mi smo u Veterniku, to je ono spojeno s Novim Sadom, većinom su kuće, dvorišta i to, i onda se te zmije pokrenu, verovatno poplave im te njihove jamice, skloništa i to, i onda se one pokrenu i završe kod ljudi, recimo upadne im u šaht ili nešto, odakle ne može da izađe ili uđe u garažu ili nešto, i onda se ljudi javljaju, pa šta da radimo? Zmija. Da. I onda ako su tu negde u blizini, obavezno idemo da spasimo zmiju, a i da ljude. Mislim, lepo je što se oni jave, ne da je sad mlatno ili zatvore ili ne znam ja šta, nego se jave kao imamo to takvu i takvu situaciju i onda mi pokušamo da objasnimo da ako možemo i da dođemo lično da spasimo. Jednom smo išli kod prijatelja od jednog drugog prijatelja kojima je imali su bazen to i onda bukvalno gde je dole onaj neki sistem za čišćenje i to je zmija upala isto, tako nekako se kretala i da verovatno zaviri siđe šta već i upala i ne može da izađe. Pa sam onda išao se zavlačim da je vadim. Mislim, to su sve bezopasne zmije koje ne mogu ništa da urade. Pričali smo s Banetom, ti u Srbiji, u Beogradu nemaš otrovnih zmija, u Novom Sadu nemaš. Nema. Otrovnica, ono što znam. To samo što ima na planinama. Da, i imali smo znakove, recimo kod Golupca tamo, znam da ih tamo ima, gde je markirano i na nekim velikim visinama, ali opet i na nju kad naiđeš, prođe, samo ona nije tu. Pritom, i to smo pominjali, nisu one došle kod nas, nego smo ideš kod njih. Pa upravo to i neće ona sama vas napasti kad ste u prolazu. Ok, ima slučajeva gde vi na nešto stanete, ni ne vidite, one se kamufliraju pa vas ujede, ali opet ti si na njenoj teritoriji. Tako je.
Tako je. Ima sad, mislim, to me već ima možda i 10 godina, da su oni kočevi gekoni, oni mali lepljivi, su se pojavili tu masovno i po Beogradu i koje kuda. Njih smo videli na nekoj egzotičnoj destinaciji, bili su nam baš po zidovima i tad smo prvi put vidio gekona na... A ovde su se pojavili, da li su došli s nekom pošiljkom nečega od nekud i bukvalno su se tu... Razmnožili, osposobila se neka populacija tu po Beogradu i povremeno se desi, ajde da kažemo, par puta godišnje da se neko javi, ulovio sam gekona i to, ovo nisam vidio, u stvari guštena, to nije naša vrsta, slika i onda on pošalje sliku, rekao, to vam je stvarno, to živi kod nas, pa rekao, u poslednjih ne znam koliko x godina. Živi, da. Da. Znači, ljudi, nemojte ubijati, nemojte bilo šta da nađete, da ne znate šta je, pozovite neko ko zna i jednostavno najgore što možete da uradite bilo koje vrsti je da je ubijete. Jer ona je tu napravljena... Opa! Skočila je. Me ujedeš sada što si... Neće. Evo ti, dođi tu, ti si mirna, ovo je nestrpljiva i samo traži nešto. Dođi vam. Tako da nemojte da ubijete, pozovite nekog, to što ne razumete nešto ili što se nečeg plašite nije opravdanje da nešto ubijete. Ove nas makar štite i od glodara i od miševa i drže nam taj ekosistem da to funkcioniše. Tako da, opet da budemo normalni, mi imamo mozak da možemo da razmislimo. Oni ne mogu da razmišljaju i to nas generalno i deli između ljudi i životinja. Međutim, u nekim situacijama ispostavi se da su životinje mnogo bolje nego ljudi. Tako da je... Nažalost, da. Mislim da nažalost. Ili na sreću, da. Da. A ništa, lagano, ajde, privodimo kraju epizodu, stvarno mi je bilo zadovoljstvo. Ono što hoću stvarno da pozovem gledalce, to je da svrate do NS Egzotika, da se raspitate, da se informišete ako vas zanima neka od egzotičnih vrsta za čuvanje, oni će vam stvarno pomoći, ili da svratite i do javnog akvarijuma i tropikarijuma, da to vidite na licu mesta, što vam želim da napravite neki izložbeni prostor što pre, neki veći, ali nešto ćemo već da organizujemo. Tako da, ili imaš neki savjet za kraj onako za gledalce i slušalce? Pa jedino što bi izdvojio od svega toga je da se dobro edukuju pre nego što se upuste u čuvanje bilo kog ljubimca. Nebitno su to ovi naši egzotični ili su ovi neki redovniji, da se samo dobro edukuju. Sad je to sve veoma dostupno svuda po internetu i treba da se sve lepo to iščita, da se malo pogleda, ima pregršt YouTube kanala, svega i svačega i da onda naravno se, ako treba, nama jave sa još nekim dodatnim pitanjima da nešto razjasne. Često bude slučajeva da ljudi ne žele da pročitaju sve i svašta, ali žele da čuju to iz prve ruke, da li je to istina, da li je to okej, da li oni mogu to da isprate te uslove, da li mogu da odlaze kad su kući, nisu kući i ostalo. Tako da jedino ta neka edukacija pre uzimanja same životinje i da budu, što smo spominjali, savesni čuvaoci i da lepo to... Tako je, da to lepo drže kako treba, a ne da impulsivno kupuju pa da posle, nebitno, 3, 5, 50, 300 dana reše da ostave životinje. Mislim da je Bane baš lepo rekao kao kad je pravi trenutak da uzmeš bilo kog ljubimca, kao ako ti prija, ne da li će neko da te vidi na ulici sa njim ili ćeš se slikaš ili bilo šta. Ako tebi prija da dođeš kući i gledaš u akvarijum ili gledaš u agamu ili u zmiju, kao to je pravi trenutak. I to je kao opravdano kad treba razmišljati, a imaš milion situacija da je kupljena neka životinja samo zato što je ta, recimo, rasa pasa sada i svi se slikaju sa njima, pretpostavljam tako i sa zmijama. Pa, pogotovo možeš zamisliti šta je onda i ovde, koji je slučaj sa zmijama, gušterima, paucima, škorpijama i, mislim, to ljudi naravno isto. Ali uglavnom to su, mislim, iskren da budem, da ruku na srce, ni nema takvih slučajeva puno kod nas. Mislim, ne znam sad ja, ako se neko javi, ne vidiš ga lično, ne dođe da se raspita, nego mu nešto šalješ ili nekomu preuzme, ne mogu da znam kako će da se brine. Ali većina njih ne uzima to za to. Bar ja imam utisak takav i pitaju, raspituju se, kad im treba hrana ili nešto, povremeno mi tražimo, mislim ja tražim da i kad recimo poručuju hranu ili nešto, insekte šta god i to ja najčešće tražim i sliku.
ljubimca. Em da vidim zbog veličine, em vidim odmah ako ima možda neki problem da se vidi, Što je super, pa im možda reaguješ, naglasim, taman mogu da im pomognem. A inače nam se dosta ljudi javlja kada primete nešto drugačije u ponašanju, u izgledu, ovome, onome, da razjasnimo da li ima neki problem. Tako da dosta onako su ljudi svesni svih tih problemčića i to mislim da ne pomisle ljudi kod reptila, gmizavaca, a pogotovo kod zglavkara. Tu jako malo ima problema, nema poseta veterinaru, nikakvih specijalnih, nema boleština nekih, nešto. Mislim, mnogo jednostavnije nego i manje problematično nego pas i mačka i ostali, i sisari, i papagaji i sve to. To te nisam pitao, ali evo sad si odgovorio. Znači, ne mora da ide kod veterinara, da se vakciniše, da... Ništa, ne. Ništa? Nema nikakvih, bukvalno, takvih zaraza i toga. Imao sam jednu besplatnu masažu danas na snimanju, tako da... Ostaje na za kraj jedna igrica. Dobro. Jako jednostavno. Ja kažem 2 pojma, ti joj odabereš jedan. Dobro. Kuca ili maca? Maca. Zec ili kornjača? Kornjača. Akvarijum ili terarijum? Terarijum. Vučijak ili maltezer? Maltezer. Sad, ono što stalno apelujemo, ali moram i tebe da pitam, bez obzira što nisi, pokupi za psom ili ostaju u parku? Pa pokupi. To mi je jako drago i to je nešto što uvek apelujemo, da ljudi iza svojih ljubimaca čiste, tako da morao sam da te pitam svakako, bez obzira što si iz druge branše. U domi ili kupi? U domi. Baci petardu ili baci šapu? Šapu. I za kraj loptasti piton ili tepih piton? Loptasti. Ili možda bolje da ste pitao loptasti piton ili agama? Loptasti, aj. Loptasti opet. Momo, hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Čemu? Bilo mi je stvarno zadovoljstvo i mislim da će biti super epizoda da ljudi mogu, ko razmišlja i ko hoće, da se informiše za neke basic stvari i da vas kontaktira, da vide, da dođu, da se informišu, da kupe i da budu savesni vlasnici. Drago mi ako smo pomogli i mislim ako smo nekom bar neki hint dali nešto, pa da nas bude malo više koji to čuvamo. Meni je isto bilo lepo, tako da se nadam i da se vidimo nekom drugom prilikom. Hoćemo sigurno. Ja kažem i da li sam sa Banetom rekao da jednog zainteresujemo samo za akvaristiku, ovom putom za teraristiku. Mislim da smo uradili super stvar, da. A svakako je svaki vid edukacije dobar, tako da nema veze, ne mora da se interesuje da postane vlasnik i da kupi, ali bitno da nešto sazna, čuje u moru ovih gluposti što se plasiraju svuda. Ovo je sigurno korisnije. Ništa, Momo, hvala ti puno. Nema na čemu. U kontaktu smo svakako. Vidimo se. Ljudi, ukoliko niste, posetite petshow.rs, vidite šta radimo, nađite NS Exotic u Novom Sadu i u Beogradu. Možete da se registrujete sada, možete da registrujete svog ljubimca, možete da registrujete i sneki slobodno, postoji mogućnost, možete i gekona. Za one vlasnike koji imaju psa, mačku i takvog ljubimca, možete da aktivirate podsjetnik za vakcinaciju, jer to je nešto što uvek zaboravljamo. Stigne vam 30 dana pred istek vakcinacije podsjetnik, 15 dana pred i 1 dan pred istek vakcine vam stigne podsjetnik, odete i vakcinišete ljubimca. I to je to. Ukoliko ste vlasnik pet biznisa, kao što je Moma, a niste ulistirani na našem portalu, slobodno imate kontakt formu, odnosno rubriku Postani partner. Kroz par klikova popunite sve što je potrebno i ulistirate se besplatno kod nas. I šta da vam kažem sada, ostaje mi na kraju one Bagijeve poruke, iako danas nije sa nama ovde, Sneki je tu, ali Sneki me podsjeća da budete dobri prema ljubimcima, nije bitno koji su, i da budete dobri jedni prema drugima. Ukoliko uzmete bilo kog ljubimca, gledajte da to bude iz dobre namere, gledajte da se informišete i gledajte da to ne bude preživljavanje tom ljubimcu, nego da nema, da nije mučenje za životinju, nego da taj komad prirode koji nam je omogućen držimo kao što bi ti ljubimci bili u prirodi. Normalno, nikad to ne može da bude kao u prirodi, ali gledajte da im uradimo i da im napravimo takav luksus da se osjećaju kao da su u prirodi. Što se tiče poruka opet Bagija, to je pokupite za svojim ljubimcem, nemojte ostavljati u parku, pričamo to kao papagaji, ali jednostavno dok svi ne krenu da skupljaju, ponavljat ćemo stalno. Ide sezona petardi,
Opet apelujemo, bacite šapu, nemojte petardu. To je nešto što je katastrofa i nešto što više ne znam ko radi, ali kako dođe decembar, to je iz godine u godinu ista situacija. Poslušajte podcast, odnosno njuškast sa Lukom iz podcasta sa Lukom i Kuzmom, gde je jako na plastičan način objasnio šta nas fascinira. Da ti uzmeš nešto, baciš ovde ispred i da to bude wow, pukne, ili gledaš u nebo sekund i tebi to wow. Znači, to nije wow, nismo sami, to i nas plaši, imaš ljude koji se plaše petarde, a zamisli za životinje koje su u prirodi. Tako da, ljudi, ne bacajte petarde, ne palite vatromete, nego, eto, iznesite činjenicu sa vodom ispred zgrade, to će biti mnogo bolje i korisnije. Za kraj, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi Njuškasta. Ukoliko niste, opet udarite like, subscribe-ujte se kod nas i udarite zvonce, to da kad izađe nova epizoda, da vam stigne odmah podsjetnik i da možete da uživate. Još jednom hvala vam puno i do sledećeg Njuškasta. Pozdrav, Sneki, čao.